Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkaninfo. Moje ime je Vladimir Zlatanović. Naš današnji gost je Aleksandar Stevanović, pobjednik prve sezone takmičarskog realitija, najveći gubitnik. Dobar dan. Aleksandre, dobar dan i dobro mi došao. Bolje vas našao. Hajde odmah na početku da prvo podsjetimo naše gledalce. Koliko si ti imao kila kada si se prijavio za najveći gubitnik? Pa kada se prijavio, imao sam na ulazku u kuću, imao sam 211,5, a izašao sam, to jest na finalu sam imao 147. Skinuo sam neki 64,5 kg. To je procentualno koliko? 30,5. 30,5. Da li misliš da si tim procentom postavio neku lestvicu koja će biti teška za skidanje nekim narednim, budućim takmičarima? Pa iskreno, mislim da jesam, ali bi isto tako i volao da me neko pobedi ako može, što da ne. To znači da su ljudi dali sve od sebe i da su skinuli neku ozbiljnu kilažu, tako da iskreno nije to nešto što mislim da nije da je nemoguće da se sruši, ali opet volim što duže budem da budem prvi. Jeste, brojat ćemo nedelje kao za Novaku Đoković. Da. A reci mi, u jednom trenutku si imao i povredu, to je trajalo nedelju, dve dana, ja mislim da nisi vežbao ništa tada. Da li misliš da bi taj procenat bio veći, da si full, ono da kažem, vežbao? Pa iskreno, dosta povreda sam ja imao tamo, mislim, skoro ceo show sam imao povrede, ali najozbiljnija je ta bila s nogom. Da nije bilo tih povreda, mislim da bi bilo možda i veći procenat. Ali opet, eto, to su posledice moje kilaže koje sam imao, fizičke neaktivnosti, tako da jednostavno drugačije nije moglo, moralo nešto da se desi, neke povrede, opet sam imao ozbiljnu kilažu i mislim da je to sasvim normalna stvar u neku ruku. Hajde, molim te, za ove gledalci koji nisu imali nikada takav doživljaj, da nam opišeš kako izgleda život osobe koja ima 211 kg. Iskreno, meni nije prestao to problem neki. Ja sam bio pokretan, mogu sam se kreći, mogu sam sve, ja sam se nekad umarao, ima tu nekih stvari da ti kad sednem u kafić ili nešto mora gledam opet gde mogu sednem, ne mogu svaku stolicu. Ali što se tiče pokretljivosti, radio sam bez problema. Nikome nije bilo jasno kad su saznali koliko imam kilograma, da je moguće uopšte, kad kaže nekog čovjeka kao ima 200 kila, kako se krećeš uopšte, meni to nije bio problem. Ali to je opet ono, što sam i bio sportista, trenirao sam skoro ceo život i onda je jednostavno tako telo mi se naviklo, mogao sam da izdržim, ali da je lepo i da je zdravo, nije. Mislim, ja se osjećao lepo, to sam mi rekao više puta, mislim da svako od nas koji je ušao tamo za fizički izgled ga je manje više bolilo uvo, da kažemo tako. Nije ga zanimalo to toliko, mislim, shvatio je da izgleda da ima neki problem, ali svi smo prihvatili. I onda je bilo samo sredimo glavu, da sredimo, jedna glava samo se sredi i onda bi bilo sve okej. Tako da mislim da smo svi skoro, ajde da kažem, većina nas stvarno to uradilo i mislim da smo napravili ozbiljne rezultate. Da, a da li si nekada u nekom segmentu društva osetio diskriminaciju zbog svog fizičkog izgleda? Pa, iskreno, me to ne pogađa toliko. Video sam poglede ljudi, imao tu uvek nekih stvari. Mislim da su mnogo drugi imali više tih situacija. Misliš na drugi učesnike? Da, drugi učesnike. Mislim, iskreno, zato što sam slušao priče koje su imali. Možda opet i ja sam, možda i muško, imam skoro 2 metra, 200 kila, što sam rekao čovjek 2 sa 2, pa možda nije toliko lako prići, ali ili nešto ga komentarisati, vređati ga i ostalo, koliko sam čuo da su drugi učesnike neke, i to u busu, na ulici, diskriminisali. Tako da, ba i mene iskreno to ne pogađa. Vidi se uvek pogled i vidi se nešto ovamo namo, ali to je sve, mene to ne pogađa. Oni sad kad izađem pa slušam komentare, tako da, to je dosta lepo. A kako si se nalazio po pitanju garderobe? Ponašao sam par radnji koji imaju garderobu velike veličine, ono što bi rekli 6, 7, 8 XL. Do 8 nisam došao, do 7 jesam. Do 7 XL su mi bile pantalone. To je trenerke, ne pantalone.
ali ima par tih radnji gde su stvarno kvalitetne stvari, bez sad neke, gde možda se nađe i za ljudi koji su pristojne građe, 2XL, XL, tako da mislim da, on, eto, to je neki, naravno ne može da se nađe, ja nisam ugađen šort za kupanje, pa sam se kupuo ishranu i u gaćama ili u šorcu običnom, tako da to su bile ono, neke stvari koje mora neko se prilagodiš, ali ako želiš uvek može. A da li si nekada kupovao sebi neke, da kažem, fancy košulje i to da bi te motivisale da oslabiš? To nisam. A da si znao da su male, pa to obično rade debeli ljudi, kao kupe nešto da bi ih motivisalo da oslabi. Pa ne, ja sam nekako volio crnu boju i nešto, te varijante sa crnom bojom, kao i sad što otprilike nosim sve crno. Mm-hmm. I onda uvijek mi je to bilo, eto, kao sužavam i onda ne vidi se toliko, ne volim neke pretarane šarene boje. Ali nikad nisam imao taj moment da kupujem sebi da mi bude uz telo ili nešto to. Sad, što sam ja imao majice koje su mi sad ogromne, koje sam i tad kupio, koje su mi bile velike, pa sam došao do toga da su mi uz mene. Ali jednostavno taj moment nisam imao kao, eto da me kao motiviše to. Mislim da mnogo druge stvari treba da motivišu, ne te stvari, te materijalne, da kažemo tako. Da. Reci mi, da li se sećaš nekog tvog najvećeg obroka kada si sam sebi rekao, Aco, majstere, svaka ti čast. Ovo stvarno. Prešao sam sve granice. Pa bilo je dosta tih, iskreno. Najveći neki obrok da sam pojeo, mislim da je bilo 3 gurmanske pljeskavice, 3 pomfrita i palačinka. Eurokrem, plazma, banana. Kao da se zaslediš. Da, da mi postoji. To je bilo nešto da sam možda najviše pojeo. Imao sam moment, ono što ona pizza koju imao, znao sam nju da pojedem celu, kad sam baš gladan ili nešto, ali nije to toliko često pizza i ostalo. Od pljeskavice i ostalo, to jeste bilo možda sigurno, na primjer, jednom u dva dana, ako ne i svaki dan nekada, da jedem 2 pljeskavice, 3, nekada i bez pomfrita, nekada ovako nekada, ali to je bilo, ono, 3 gurmanske pljeskavice po 300-350 grama, sa sve prilazima, plus pomfrit, cijel taj obrok mislim ima 2 kilograma, tako da ja sam prilike dobio 2 kilograma svaki put kada pojedem nešto. A reci mi, ti si, negde sam saznao informaciju da si se ti za jako kratko vreme ugojio, za nekih 3-4 godine možda da si nabacio tu kilažu. Pa jete, mislim, ja sam se ugojio možda za 6 meseci nekih 50 kilo. I onda je posle ostatak nekih još tu 40 došlo kroz sledeće 2-2,5 godine. Ali to je jednostavno ono moje, kao što su ljudi videli, emocije neke koje te pogode, neki stresovi u životu, nespavanje. Da, to sam teo da te pitam, zbog čega se to dešavalo? Jer, verujem, ja sigurman bio sigurno, ali baš toliko nešto da... Jednostavno, takav mi posao u tom trenutku krenuo da funkcioniše. Mislim, posao koji sam radio, da sam radio u magazinu, krenuo sam najmanje posle korone, kad je bilo ono zatvaranje. I bilo je, eto, ponuda za posao, da krenuo sam kao mladinac, eto, par dana u toku nedelje, meseca da radim, da uzmem nešto sa strane, radim u lokalu i sa faksom. I onda je posle korone, kad je već krenulo malo sve lošije, ajde, opet su mi ponudili za posao, za stalno, ja sam rekao, ajde, može, to je krenulo kao ponedeljkom, četvrtkom su duple smene, samo to su dani kad su najgori, kad dolazi sva roba. To se na kraju pretvorilo u to da sam od ponedjeljka do petka, od 8 ujutru do 10 uveče, svaki dan, nekad i od 6, nekad sam i vezivo 3 smene, da sam provodio, znači 24 sata u magazinu. Jednostavno to je ono, od 6 ujutru se probudim, pola 12 se vratim kući, na primjer kad sam tako, pošto magazin je baš blizu u Krnješevcima je. I jednostavno, mala i ta toksična veza koju sam bio, jednostavno, nismo u neku ruku lepo, ali toksično za oboje, pošto smo se i devojka i ja, bivša devojka, to jest, ugojili ozbiljnu kilažu, smo dobili u tom periodu i jednostavno loše smo uticali na jedno drugo. Ja sam baš to rekao u jednom trenutku, kao da smo izgledali kao da stakmičemo ko više može pojede. I jednostavno to su neke, eto, nervoza, stres, ja sam dolazio kući s posla, mislim da ljudi to mogu se poistovete sa mnom, koliko taj moment kad se dođe kući i jedino što može da sanješ i razmišljaš je posao, ništa drugo ne postoji. Subotom isto radim, nedelja kao dan odmora, kad mogu nešto malo da odmorim, kad bi volao da izađem sa društvom, ja nemam snage jednostavno. I onda sve vreme sedim kući i ležim, tamo mi je ishrana bila, pa mislim nekad stignem da pojedem nešto, nekad ne, to je naručivanje s kolegama, ajde pizza, ajde pljeskavica.
I onda ako ne jedem ništa, onda dođem kuću u 11:30, naručim preko Glova, Volta, bilo šta, naručim eto tako, pojedem u to 1-2 noću, ajde opet onda spavaj 2-3 sata i tako u krug. I tako je trajalo otprilike neki sigurno godinu i nešto dane, takav ritam sam imao životni. Jedini odmor mi je bio kada odmah godišnji odmor, ali za dve nedelje ne može telo ni povrati, ni, ali prvenstveno ne može glava da se raščisti od toga. Meni je trebalo nekih mesec dana otprilike da raščistim glavu posle otkaza na poslu. A kako su tvoji roditelji reagovali na tvoj problem? Pa oni su uvijek pokušavali iskreno da mi pokažu to i ja da uvidim to, ali jednostavno ja u tom trenutku mislim da nisam ni želeo, niti me to nešto zanimalo. Što je bilo loše, ja sam bio zadovoljan sa sobom, meni je bilo super. Imam ono, povuku pare, imam para, imam devojku, ušao sam u neku zonu komfora i jednostavno nisam teo da izađem iz nje. Dok u jednom trenutku, baš kažem, nisam otišao tad na godišnji odmor, pa sam uzeo bolovanje za još dve nedelje, nije bilo dobro, nisam mogao, jednostavno nisam se vratio fizički u fulu i jednostavno tih mesec dana je meni skoro trebalo da se ja oporavim, onda kad sam video, tek kad mi se očistila glava od svega, tek sam onda video u stvari šta sam uradio od sebe. Ali tad nije bilo to toliko vidljivo. Tek sam video šta sam uradio od sebe kad sam izlazio iz kuće, najveći gubitnik. A kako si odlučio da se prijaviš u kuću, najveći gubitnika? Da li si ti znao otprilike kakav je to show? Pa, gledao sam Biggest Loser u Americi, koju to je kod nas što se sad dešava. Kao mlađi sam to gledao i uvek mi je bilo kao gledaju ljudi koliki su, pritom su kod njih stvarno ljudi, otprilike moje kilaže skoro svi, koliko se ja sećam sad. I video sam reklamu i bilo je to kao, ajde, da li da se prijavim, ne. Pritom u tom trenutku i brat se vratio iz Survivora i on je video i on me pitao kao što se ne bi prijavio, što ne bi otišao. Možda će ti to dati još veći podstrek, možda će ti biti lakše s ljudima koji imaju isti problem, jednostavno, možda bude dobro to, ne mora da znači. Pritom sam ja tada otišao na odmor sa društvom, pošto sam tada već krenuo da radim u lokalu kod porodičnom, i onda je bilo to, mama je otišla na odmor, pa ja idem na odmor. I otišao sam na odmor sa društvom i u tom prvi dan kad sam došao i čuo sam se sa Stevom, i pričamo nas dvojici, on kao pa vidi, ajde. Da, ko je Steva? Steva mi je brat. Da, to nismo rekli. Da, Stevan je moj brat koji mi je pomogao za svemu ovome. Ali jednostavno, beto, pričali smo i on je rekao, aj vidjet ću kad se radim sa odmora pa ću odlučiti da razmislim taman. I to je bilo anegdota gde sam ja sa društvom sedeo i oni čuli su šta je sve i pričamo i on kao, pa dobro, što ti ne bi bilo loše, on nam preko, znam sebe, ako uđem ja ću morati pobediti. Ne mogu da izgubim. Jednostavno neću stati i pobedit ću na kraju. I oni kao, ba kao, otkud znaš, možda ko zna kako će. Ma ja rekao, evo vidjet ćete, ući ću i pobedit ću. I oni se kao, ma dobro, znaju me, znaju da ne volim da gubim, bukvalno ne volim da gubim u dominama, ne, nečemu, ozbiljno sam takmičarski nastrojen. I to su me podsjetili sad, kad sam izašao, kad smo se videli, i onda kaže, sećaš šta smo ti rekli? Šta si nam rekao? Ja rekao, ne, kao, pa rekao se će pobediš, pa rekao, dobro, to moj ispunio sam, rekao, aj sad, što se nisam kladio, ali bukvalno je bilo tako i vratio se s odmora, i rekao, ajde, rekao, što da ne? Da, bilo je i cepanja majica u šou kad je bilo, kad si gubio. Pa, da sam ja baš shvatio da ti ne voliš da gubiš, jednostavno. Pa, ja ne mogu da opišem ljudima, mislim da su videli još jedan izazov, smo izgubili kao tim, plavi tim, kad smo izgubili ono kamion, da mi uopšte ne prija to da poraz, ja ne mogu da shvatim ljude, na primjer, koji to lako kao, ma davr, kao izgubili smo, imamo opet, ja ne volim, ja ne mogu da ne dam 100%, makar bio povređen, makar bio ovako onakav, daću to moment šta imam, ta kad sam pocepao majicu, to je bilo, besan sam jednostavno bio na sebe, zato što sam imao nešto u glavi kako da preskočim onu prepreku, ali eto, opet i telo, ja sam mislio da mogu, krenuo sam tako, zapela mi noga, pao sam i tačno lepo udario leđa, kao ajde opet da probam, i onda sam, bukvalno kako sam krenuo, opet udario na isto mesto, rekao, ne, stani bolje, i onda sam već bio besan na sebe što sam dopustio sebi to. Koliko je novac bio motivacija da uđeš u... Ni malo. Ni malo, uopšte, to mi nije bilo ni u jednom trenutku neki prioritet. Meni je bilo da sredim sebe, da skinem kilograme i da vratim, to jest ne da vratim, da
jednostavno, aj kažem, nek bude, da vratim Macu koji je bio pre nekih 4 godine, koji je trenirao, koji se bavio sportom, koji je uživao u tome, i sad tog Acu da još više unapredim i kao osobu i u svakom pogledu, bukvalno da unapredim i psihički i fizički u svakom mogućem pogledu, što sam i uspeo. Video sam tog Acu otprilike neke 3. ili 4. nedelje u kući, kad sam se vratio, kad sam vidio da uživam u tim treninzima, kogod su naporni, to mi je baš Maša i trener rekla, kaže, ti se stalno smeješ, pa reku, uživam u ovome. Reku, ne mogu da ne uživam, jednostavno vidim šta mogu da radim, neverovatno mi je da mogu da radim sa 200 kg neke stvari, i onda mi je to baš lepo. I uživo sam u tome, tako da sam ispunio svoj cilj, s jedne strane te 4. i 5. nedelje, da kažemo, sve posle je bio bonus, imao sam nešto što sam hteo da uradim još, da napravim nešto, da skinem neku ogromnu kilažu, to sam isto uradio. Eto, jedini sam koji uspeo preko 30% da skine. Jednostavno, neke stvari mislim da sam odradio što stvarno će se teško ponoviti. I jednostavno, na to sam ponosan stvarno i znaju ljudi da sam rekao kad sam izlazio iz kuće da ću skinuti još 20 kg samo napolju tih mjesec dana. Rekao sam da ću doći sa ispod 148, pošto je 148 meni bilo 30%, rekao sam da ću doći ispod toga, to sam uradio i onda su svi kao, kad sam došao i rekao kao, pa ti si stvarno uradio sve, pa rekao, sve što sam obećao, sve što sam rekao, to sam i uradio. Ne volim, ako nešto obećamo da to moram da uradim. Da li se odmah na početku videla da je neko ušao samo zbog novca i da je pričao samo o tom? Pa iskreno jeste, Ognjen je jedini koji je rekao stvarno da je došao dečko zbog novca, s tim da mu su se promijenili prioriteti na kraju. Da, to smo vidjeli. To je i on sam rekao i nas dvojica smo pričali i vidio sam da je i on dosta se promijenio po tom pogledu. On je jedini koji je stvarno rekao da je došao zbog novca, mislim da je, pa da ne budem, ajde, da ne preteram, ali 80% ljudi ušlo zbog novca. I neke popularnosti i ostale, jednostavno medijski da budu eksponirani i to je to. Mislim da je mnogo bilo, da im je to mnogo bilo bitnije nego skidanje kilograma nekim trenucima. Kako je izgledao jedan pakleni dan u kući najvećeg gubitnika? Bak smo mi imali utisak da je stvarno paklen. Da li je tako i bilo? Pa iskreno, zavisi od dana dana i zavisi kako se postavite. Sad ne mogu da to kažem, meni nije bilo teško. Prvi, stvarno nekih 40-50 dana to je sve, ide neko, uđeš u neku rutinu, naviku, disciplinu, imaš neku gde se budiš ujutru oko 7:30, pa idemo, ajde na trening. Doručkuješ, ideš na trening posle, onda imaš neko slobodno vreme. Koliko traje trening? Pa neki sat i po do 2, prilike traje. Zavisi od treninga do treninga, sad to je sa sve zagrevanjem. Jednostavno posle ima neko slobodno vreme, ručak, popodne onda opet trening. Opet to je neki sat i po 2, pa imamo još jedno slobodno vreme snimanja i tamo kasnije već uveče onda imamo slobodno vreme ako hoćemo mi da blejimo celu noć, mislim to je bilo naše, da li hoćemo ili idemo da spavamo. Prvih par dana svi smo kao ajde idemo, ostajemo do kasno, ostajemo vamo namo i onda shvatiš da posle 7 dana više ne možeš se pomeriš, da ne možeš da ustaneš ujutru 7, da ti nije do života. I onda smo već to krenuli da smanjujemo stvarno, onda je, možda par puta smo ostali samo svi zajedno, onako, posle 12, to je bilo pitanje. Ali, to je, ja sam na kraju, mislim, krenuo da ležem u 10, pol 11. Više da odmorim i ja, stiglo me sve, stvarno je bilo ono, teško s te strane da, kao svi ćemo super, euforija. To je prve 2 nedelje, stvarno je euforija, skideš dosta kilograma, sve je lepo, sve je super. E onda kreće ono malo psihološka. Kad kreneš da si zatvoren, da shvatiš da si udaljen od svoje porodice, od prijatelja, od svega, da si udaljen od realnosti neku ruku, nemaš dodira sa spoljnim svetom, izlađeš, otprilike imaš nekih 30 metara da prošetaš kao da sam u zatvorskom dvorištu, da kažemo, mislim da malo imam više nego oni, da ne ljudi ne shvate pogrešno. Ali stvarno samo 4 zida, izađeš napolje, 4 zida vidiš, uđeš unutra samo 4 zida, nema ništa drugo, kao da je sve tu malo. A da li ti se spavala popodne i da li ste smeli da spavate popodne? Pa nekad jesmo, nekad nismo, generalno to je sad bilo sve od dana do dana, kakve obaveze imamo, ali spava mi se, ali nekad par puta jesam spavao popodne, kad sam baš bio umoran.
ali generalno sam gledao to da izbjegam, zato što ja sam, meni je tako organizam da ako spavam podne, ne mogu spavam uveče. I onda opet do sutra nisam ni za šta, i onda opet mora spavam sutra popodne, pa sutra popodne, pa i onda promenim skroz bioritam i onda mi to ne odgovori. Onda sam gledao da to, mogu ja da legnem, da odmorim, pošto sam poslednjih stvarno tih nekih 3-4 nedelje, ja više ležu u krevetu, gledao sam da tu nogu odmaram, ako sednem negde, dignem nogu, sednem napolju, onamo, ali da ne forsiram toliko, da ne šetam toliko i sve, više sam provodio u krevetu. E, ali pre toga je bilo su okej, okay, izlazi su napolje, zezali se, igrali, imali smo i loptu, pa smo igrali, mi onako imamo slobodno vreme, ono, odbojku, futbol, šta god smo našli. A da li ti je bilo teško da se navikneš na život pred kamerom? Pa u neku ruku, malo, na početku možda malo jeste, ali nije toliko, pošto eto imam brata koji je bio u Survivoru, gde mi on rekao, budi svoj, budi ono što jesi i lako ćeš se snaći. Neće ti biti teško bilo šta da radiš. I onda stvarno to, bio sam ono što jesam, sad da sam se pretvarao, ratno bi bilo teže, ovako sam bio što ono što jesam i ono što sam ja, tako da mi to uopšte nije bilo problem. Imao sam problem možda kad, sad kad sam izašao, gde ulazim u neku prostoriju, onda gledam kao da li ima kamera. To mi je bilo momena gde sam se ja smejao i drugari me gledaju kao šta ti je, pa rekao ne znam rekao, šta mi je. Imao sam ono momena, tvatem se za bubicu da vidim da li je tu, da li ima kamera. Mislim, to su stvarno neke stvari posle 3 meseca tamo i jednostavno navika je postala. A da li je bilo učesnika koji su bili pred kamerama jedno, a kad se isključe kamere drugo? Jeste. Toga je bilo dosta. Mislim da... Hoćemo da ih pozdravimo. Neću po imenu, da se ne uvrede, ali bilo je toga... Jednostavno ne može da se vidi ljudi, dok je nas 16-oro tamo, ne može svako da se vidi ko je kakav, kako nas je bilo sve manje i manje, onda smo videli... Negde sam ja, na primjer, da imam pogrešne procene u početku, negde sam mislio da su neke osobe okej, pa su na kraju ispale veoma loše i ima par ljudi s kojima se nikad neću čuti, koji su iz najvećeg gubitnika i to je to. Voleo bih da nam ispričaš nešto iskreno. Kako ste, sami ste spremali, šta ste, po kom receptu i tako to. Ne, dobili smo packu zbog toga, zato što samo jedan trenutku samo žene spremali, onda smo morali mi muškarci da uskačemo. Generalno to, dobijali smo ono, plan ishrane za taj dan, nutricioniste nama dao šta doručkom, ručamo, večeramo. To je sad menjalo se, sad da vam kažem tačno šta je bilo, bilo je i gde jedemo i hleb i humus, na primjer, to je meni ostalo od kuće da jedem dosta tog humusa, to mi, iskreno, mi se sviđa baš ekstremno. Bilo je mesa dosta, to ja mogu da kažem sad, stvarno smo sve jeli, bilo je to i pasulja da jedemo, i musaku smo pravili, i pite smo mi pravili, stvarno svega je bilo, nije to sad kao, samo jedete salate, povrće, salate i ostalo. Ja nisam mogu da verujem da, na primjer, će salata mene zasiti, da će toliko uživati u salati, imali smo neki recept za neku salatu, koja je stvarno bila fenomenalna. Gde sam ja to jeo i meni je to bilo uživancija, kad mi dođe to, meni, više sam se možda čak nekad radao nego mesu, što je za mene ekstremno čudno, za svi ljudi koji mi poznaju znaju da meso je nešto što ja obožavam i samo to mogu da jedem i samo bi to mogu, na tome bi mogu da budem, ali bilo je tu jaja, tunjevina, to jeste ja to nisam jeo, ribe, to baš, ribu ja ne podnosim i tunjevinu, ajde ribu i nekad mogu tunjevinu, nema šanse, na miris mi se povraća i to sam prvi put kad smo dobili probu i povratio sam i rekao više nikad, do kraja što nisam pojel ni jedan zalogaj, ali generalno stvarno je svega bilo, nismo imali na primjer eto tu, ono što je bilo i na TV-u, ta famozna so, mislim da je to bilo vrednije nego zlato u kući, ali eto, to su neke stvari koje najviše se čovjek, čudno je prvo da jedemo hranu bez ikakvih začina, bukvalno nikakvih, pa onda ajde dobijemo malo nešto, pa ovoliko smeš, generalno stvarno je to bila iskrena koja je ukusna, ne mogu da kažem da nije bilo ukusno, dosta ukusnih stvari je to bilo, mislim da dobiješ pasulj, nema one zaprške, toga nema, nego samo onako, ali je bilo lepo, ukusno, mislim da pojedem pasulj, to je bilo možda 60. dan, pa sam pasulje, ako stava rekao, da li je normalno to? Je bilo stvarno, svi mislim da smo se radovali. Pa te prebranac je bilo kada smo slavili slavu, tako neke stvari.
A da li su vam porcije bile ograničene ili ste recimo salatu mogli da jedete neograničeno uz jedno parče mesa i tako? Pa ne, imali smo gramažu koliko čega možemo da pojedemo, to je na primjer na naš četvoro, pošto smo gledano delili po stolu otprilike kako smo sedeli, na kraju to bilo, ajde, pošto svi sedimo za istim stolom, pa ko se uhvati, ko... Neko je znao bolje da spremio neke palačinke, neko je bolje znao da spremio neko meso, pa tako smo se menjali, ali dobije se ako je, na primjer, 8 muškaraca, svako može pojede 300 grama, dobije mu toliko, toliko, i to je to. Da li si se osjećao nekad glad? Ne, to je bilo čudno da nikad nisam, ali zato što smo jeli 5 puta dnevno. Imali smo 3 obroka, 2 užine, i onda nema, te konstantno. Ima ono, kad smo već navikli svi, ako se malo pomeri ručak u neko određeno vreme, za pola sata ili nešto, može malo se ostati glad. Ali nikad nije to bilo ko napolju, da sam kao, sad nisam jeo 3 sata i sad sam gladan, ono, krče mi creva, to nikad mi sam nije desilo. Kako si se snalazio u kuhinu? Pa lepo, meni je to, ja volim, ja sam kao mali te budem kuvar. To je moje nerviralo kad sam bio mali, pošto sam vadio šerpe, lonce i lupo po kuhinji. I onda sam rekao da ću biti kuvar, tako da mi ništa nije to bilo strano toliko. Pritom, ja volim spremam meso, to sam eto mogao da spremam. Te salate nikad nisam spremao, pa ne bi da ulazim sad, pogotovo kad spremamo za sve, onda smo dogovarali, ja ću seckati nešto, ali da cijelu tu salatu ili neke stare ribu, ne znam da spremim to, nikad nisam, nisam spremao, nikad nisam jeo, mislim, ono, toliko. I onda jednostavno ne, držam se ono što znam, mogu da napravim to kad tako jelo dođe, tako da to mi nije ništa strano. Evo sad, od kad sam izašao, volim da spremam, našao sam neke zdrave recepte i to spremam. Da li su ti nedostajali slatkiš? Nisu, iskreno nisu. Nisi ih sanjao? Ne, nisam. Onaj moment kad je bilo onaj izazov gde sam pojao bananicu ili nešto, posle 3 nedelje mislim da je bilo to, 2-3 nedelje tako nešto je bilo, gde jednostavno meni je bilo muka. Stvarno mi je bilo muka, jednostavno vidio sam da mi možda i šok opet za organizam, sam pojao šećer ili nešto, ali mi nije bilo teško, nije, muka mi je bilo, jer rekao, ma da ovo, rekao, neću pojesti više uopšte, rekao, stvarno ne želim da pojedem više, nikad nisam ni pojao posle toga, nisam ni učestvovao u onom izu gde je bilo posla, potom jedene kolačiće i nekih gađanje, ide imunitet, šta, kako, nisam teo da učestvujem, zašto sam rekao da neću učestvovati, neću pojesti ništa što ne bi smeo dok ne dođem na svoju idealnu kilažu i toga se drži. E sad htio sam da te pitam za fenomena Bor, pošto je bilo tu par epizoda gde je on bio, da kažem, u prvom planu, baš zbog te kuhinje i njegove ishrane. Pa me interesovalo da li je to bilo neko foliranje ili on stvarno čovek ne jede, šta beše nije, da li jaja ili... Ma povrće uopšte ne jede, žumance je prvi put probao u životu, mislim da je bilo to. Stvarno to nije jeo. Mi smo mislili da folira, da stvarno, i onda je došla sestra njegova kad je bila ona poseta, kad je svojio, i ona je rekla kao da, što čovjek ne jede povrće, ali da je razmažen dosta, da je mogao dobije šta god je hteo kad je bio mali, i onda je jednostavno tako i nastavio. Mislim da prvi put sam upoznao čovjeka koji nikad nije probao povrće, koji nikad nije probao žumancere, barem za Uskrs, kad se svi jedu jaja, pa mora si je probaš. On nije, očigledno ne znam, stvarno je bilo on nekih Bora kivi i ostalo, to smo se našao, smo se zezali kad jede kivi, kad jede oko jede, mislim, ali to je više psihološki, nije to njemu sad ne znam šta, on u jednom trenutku pojede, pa se onda malo i folira, mislim, malo više, tako da... A da li u tom slučaju onda nutricionista u toj kući njemu dozvoli neki poseban program? Za ishranu nešto. Pa mislim da bi to Bori bilo onda samo meso i to je to. Ali ne može da se živi na tom, pošto Bora ništa drugo ne jede. Jednostavno mislim da je i cela poenta i ovog šova da se čovek navikne da jede sve. Ne sada jede 3 stavke. Svako to može, svako će nađe 3 stavke koje mu odgovaraju. Nekom odgovara pasta, nekom odgovara meso, nekom odgovara riba. On samo ću jedem ribu. Ja mogu, na primjer, da živim cijel dan na mesu. Ali će to biti kratko održivo. Ali mislim da je to bilo poenta svih nas. Zato smo ga i mi više puta, ajde Boro probaj, ajde Boro probaj. Napravimo, mislim, bilo su momenti da mi napravimo satara što smo pravili, imali, dobili papriku, paradajz, sve. Sad paprika je sitno naseckana. On je znao da vadi to, pritom tim momentima. Ja ne volim, na primjer,
papriku koja je normalno, mislim da nije obrađena bilo kako, sirova da je, ja je ne volim. Meni ima ukus kao platik, ali kad se u nešto ubaci, meni je lepo. Ja obožavam tucanu papriku, ali ne volim ljutu papriku ovako. Što je stvarno čudno. Mogu jelu kad je ispečen, kad je nešto uradim, to mogu. Ne, ali ako mi ima ukus kao plastika. Tako da, svako od nas ima nešto, ali svi smo pokušavali jedne druge nateramo. Ajde, probaj, ajde, ima neka hrana koja je, meni tunjevina koja mi na miris mi se povraća. Tako, ima i Bora neke stvari. Ima i svako od nas, mislim, iz kuće stvarno ima neke stvari koje ne voli. To je sasvim okej, ali da ne voliš 95% ishrane, to je, mislim, budalaština da izvine sahaš. Da, da, da. Sad bi se vratio ponovo malo na trening. Rekao si da ti nisu teško padali ti treninzi, ali da li bi mogao da nam opišeš šta ste otprilike radili? Da li je to išlo jedan dan samo, recimo, noge, drugi dan ruke, kako je to izgledalo u stvari? Pa, generalno, svi ti treninzi, prvenstveno, imali smo zagrevanje koje smo radili sa našim trenerima. To je trajalo nekih 10 do 15 minuta, zagrevamo sve lepo. Posle toga su išli, to su sve kružni treninzi uglavnom, gde se svaki deo tela pogađa, jedna vežba za grudi, jedna za leđe, i tako neki, na primjer, 7-8 vežbi, gde se to radi u krug i radi se 3-4 kruga i tako idu vežbi. To je tako, je skoro svaki trening bio. Ima neki momenti gde su možda malo više posvećeni snazi, neki gde su malo više kardiju, gde se radi više traka, ergometar, airbike i takve neke vežbe. I eto, to je tako su trenzi bile. Prilike su uglavnom bili to, eto, kružni trenzi gde su konstantno nekih 7-8 vežbi, 3-4 kruga, 5-6, na kraju to je bilo na jednom trenutku, mislim da je bilo 10 vežbi, 10 krugova. Po 15-20 ponavljanja, to je, da stvarno čovjek posle tih 10 kruga više ne može da stoji mnogo. Stvarno, bili su momenti gde su stvarno bili trenzi dosta ekstremni. To smo baš pričali sa Mašom i sa Stefanom, trenerima, da smo ušli, da su neki trenzi bili na nivou stvarno profesionalnih sportista. To su nam oni rekli, ne mogu da sad, ali stvarno jeste neki život. Kad gledamo nas iz fizičke neaktivnosti, svih nas, gde smo svi sedeli kući, nismo radili, nismo se kretali toliko koliko bi trebalo, na ta dva treninga, nekada i tri treninga dnevno, jednostavno to je za naš organizam šok. Ja sam, kad sam izašao, nisam mogao da se naviknem, spavalo mi se konstantno, umoran sam bio, jednostavno, telo mi je umorno. Da li si primetio na tim treninzima prvih dana da se neko posebno izdvaja, za koga si pomislio da bi mogao da dogura do kraja? Pa, iskreno, videla se želja kod svih. Neko je sad imao, kao ono po izazovima, što smo gledali i videli, ko je bio spremni, to su bili generalno Marko i Ognjen od muškaraca, od devojaka tu je bila Jelena, Marša, tu su bili neko ko je se izdvajao s nečim drugim, iskreno. Kad se vidi pokretljivost sa tom kilažom, to je možda bilo najviše, ta pokretljivost je bila najvažnija možda u svim tim skoro izazovima, na početku nekim i ostalo, i opet, mnogo toga ima koliko ima kilograma, opet, dosta toga je tu bitno. Ali oni su se isticali po tom pitanju izdržljivosti i spretnosti, možda njih četvora, to mogu da kažem. Tvoj brat Steva je učestvovao u Survivoru, da li ti on dao neki savjet pred takmičenje? Pa, eto, dao mi to, naprimjer, za kamere, da budem svoj. On mi, mislim, generalno savjet mi je bio, budi svoj. Treniraj, daj sve od sebe, nemoj da staješ. Dobio si priliku koju retko dobija. Daj sve od sebe, šta god da se desi, daj sve od sebe, nemoj da odustaješ, nemoj njih, s te strane su takvi savjeti bili, budi ono što jesi, vidi ko ti odgovara, ko mi ne odgovara, s njima sedi priča, nemoj, ne mora da budeš sa svih 15 ljudi s kojima si u kući, budeš super, tako da to je to. Da, može da se povući neka paralela između Survivora i najvećeg gubitnika? Pa, mi smo se zezali interno da je to Survivor za debela. Pošto je to bilo, eto, koliko su, mislim, oni u Survivoru izgubili, otprilike, eto ga, sad je ovo, u neku ruku. Ja sam očekio, mislim, meni je bilo ono da ćemo dobiti mnogo manje hrane nego smo dobili. Što je meni, eto,
tako, puštam s takvom glavom, to je bilo jednostavno tako, očekujem da, da ću jesti minimalno, dobio sam više, još sam srećniji, mogu treniram. Tako da to je, jednostavno, možda te, taj moment, mislim, zvuči glupo, u Survivoru su mnogo manje jeli nego mi, skoro ništa, a mi smo jeli dosta. Ali kad se gleda da smo mi unosili po 10.000 kalorija dnevno i da smo se spustili na 1.000, 1.000 i po do 2 maks, to je ozbiljna razlika, ko sad zdravi ljudi sa 2.000 se spusti na tih 300-400, prilike, eto. A kada si, kada si saznao da ćeš biti učesnik ovog najvećeg ubitnika, ja sam da kažem Survivora, da li si se možda malo spremao onako, ipak si znao da će tu, gledao si tog Big Losera, znao si otprilike šta će biti, da si bar trčao ili nešto? No nisam ništa, to je znam, više sam jeo. Zato što sam znao da neću posle jesti ništa, tako da sam pojao neke stvari koje sam od uvek želao, a rekao neću ih jesti još dugo posle toga. Tako da je bilo ono, ajde da probam neke stvari, nešto novo što sam vidio da ima u Beogradu, i jednostavno ajde probam to. E, to je moje bilo spremanje otprilike, da se, da sad ne budem da lažem ili nešto, ali stvarno to bilo, da sam se verovatno možda ugojio još jedno 2-3 kg u zadnjih 10 dana pre ulaska u šovu uopšte. Jedini si takmičar koji se ugojio jedne nedelje, koji je bio u plusu. Da. Kada je bilo merenje. Zbog čega, kako se to desilo? Pa je, ne, jednostavno telo mi je tako odreagovalo, ne mogu da kažem, jednostavno ti lekovi, injekcije koje sam primio protiv bolova, jednostavno uticali su na to. Ja iskreno mislim, eto, to je ono, nisam jeo, nisam trenirao, to stoji, a nisam ni jeo. Ja sam možda imao za tih 7 dana, otprilike tu nedelju, da sam, pa 7 puta jeo maksimum, možda i to. I to je bilo nešto minimalno, ja se ugojio. Nikom mi nije bilo jasno što, jednostavno posle smo, ono, eto, s lekarima što sam pričao, verovatno su uticali lekovi na sve to, da mi je telo tako odreagovalo. I nedelja pre toga isto, tad sam trenirao kao, ne, nikom mi nije bilo jasno, mislim, ima, ono, gde sam, gde cedim, ja sam cedio majice posle treninga, to je, to se i videlo da, bukvalno sam se uzeo i cedio majice, kao da sam se opro uvodio, ne da pun sam znoja, i onda vaga to ne pokaže. Je malo to obeshrabri, kao šta treba još da uradim da bi nešto se pokazalo, pogotovo ja sa ogromnom kilažom, ali jednostavno, eto, možda taj period stagnacije, te nedelje, ne mogu sjetim šta je bilo za ishranu, možda mi to nije odgovaralo, ali pretežno mislim da su to lekovi protiv bolova i jednostavno da su mi neke parametri u krvi jednostavno se podigli i da jednostavno telo nije odreagovalo kako treba da odreaguje. Hoćemo da podsjetimo gledalce kako si se povredio. Pored svih tih lekova, ja da kažem tačno kako, gde sam se povredio, kad sam se povredio, ne mogu tačno. Najveći bol kad mislim da je sve to puklo, pošto ja da otkrijem, mislim da nije, ne znam da li je otkriveno uopšte, meni su sva vlakna u listu pukla. Jednostavno, skoro su rekli su mi posle, to sam išao jedno dodatne analize napolju, sad kad sam izašao, treba budu ko ravne linije, meni su ko magla, ne postoje. Imam taj hematom koji mi je se stvorio tu, koji je sad duž noge koje treba razbijam, da se to oporavi skroz, to je eto, pokretljivost, da radim određene stvari, ali da ne smem da radim dalje skroz treninge za nogu. To je bilo na treningu u kući gde sam neki sprint, mislim da smo radili, gde sam prvi uspeo, drugi uspeo, treći već krenuo da me boli list, i na četvrtom sam imao osjećaj kao da je nešto, kao da me neko pogodio kamenčićem, u to mesto i kao da je nešto puklo. Posle je bilo na izazovu, da li to je bilo tigl, ne, gume mislim. Kad ste skakali, ono? Ne, gume su bile. Kad smo nosili koga hoće za imunitet, mislim da je se Danijela vratila tad na tom izazovu, gde sam potrčao i imao sam osjećaj u tom trenutku kao da mi neko stavio okov, pritisao i kao da razdvojio nešto. E, takav je bio meni osjećaj gde generalno nije bilo prijatno, uopšte nisam mogu potrčim i dalje, ne mogu da mogu nešto, možda malo, ali na nekih 80% sam trenutno, ide to na bolje, ali i dalje nisam zalečio. Mislim, nije ni foliranje, nije ništa, pritom na moju kilažu u tom trenutku na 180 i nešto, ta povreda nije bezazlena. Pritom nije moja najteža povreda koju sam imao uopšte u životu, i jednostavno navikao se na povrede, ali ovde više mi je bilo preko glave, jednostavno svega, zato sam i teo da izađem te nedelje.
jedna povreda, druga, treća, četvrta, peta, šesta, sedma, ajde, rekao više, i još ovo puklo, rekao, da li je realno, mislim, ono, da li je realno više, šta treba još da uradim? I onda, i svi su me pitali, šta treba da se desi, da ti ostaneš? Rekao sam, nema šta. I na kraju, eto, ostao sam, našlo se nešto što je, zašto sam, ono, šta me podiglo, to su reči ljudi, i to je bilo nešto, i ta podrška od ljudi koje sam dobio, jednostavno imao sam neku obavezu prema sebi prvenstveno, a potom i prema svima njima. Da. Da ostanem u toj kući i da na kraju završim kako treba. Mi smo dobili neke ekskluzivne informacije da si ti nekada namjerno glumio bol samo da bi te Maša trener masirala. Pa me interesuje koliko ima istine u tome. A gde ima istine? To nema veze s vezom, mislim, to je... Možda to Maša rekla, dobro, to ću pričati s njom. Ne smemo da dodajemo svoje izvore, ali možemo reći 100% da su tačni. Da, dobro, dobro. Pa ne znam kad, ne, ona je bila moment gde je meni, gde sam istekao mišić, kad je ono nekak, ja ne mogu da udahnem, što ima onaj s njim, gde ja povraćam, muka mi je, izlazio sam s tog treninga više puta, povraćam i onako, ma nije ti ništa, ne dođe, treniraš. Rekao, šta mi nije ništa, rekao, ne mogu da stojim na nogama, povraća mi se, nešto sam imao sam neki stomačni virus i tri puta sam povratio tokom treninga i na kraju je bilo to da sam odradio vežbu da bi stigao kao ljude. Kettlebell swing sam uzeo i odradio tri serije u jednoj i na kraju toga ja sam istegao mišić gde ja nisam mogu da udahne više. I on je kao žuč, moj rekao, ljudi, bre, nije nešto imao. Kaže, ma Maša, nije ti ništa. Kao, super. I ja posle kad smo dobili nalaz, ona kao, a, pa tebi jeste nešto. Ja rekao, pa ne, nisam lud, rekao. I ona je mislila da stvarno nije tolika povreda, možda zbog toga što zbog lista mislila da nije toliko teška povreda, mislila da je samo upala ili neko istegnuće i onda na kraju i ona kad je saznala da je stvarno puklo nešto, da i njoj nije bilo sve jedno, verujem. Ali me je stvarno podržali, ona i Stefan su bili neko ko me je podržao ekstremno do kraja. Mislim, ja ne mogu da zahvalim tim ljudima šta su radili za mene, do kraja života ću im biti zahvalan. Ja sam s Mašom, stvarno, on, mislim, od prvog dana sam u njenom timu bio, s njom trenirao, on je pritom moje godište, mislim, nebo i zemlja, sa 211 kg, na kraju, eto, rekao sam da ću je skinuti s leđa i uspeo sam to. Jednostavno sam je zahvalan do neba, stvarno, ne znam kako da joj se odužim ikada, osim time da dođem na svoju idealnu kilažu, da nastavim s ovim životom i da nastavim da treniram, mislim da će to biti najveća satisfakcija. Stefan isto bio tu, stvarno sam mu zahvalan, mislim, ja tim ljudima ne znam kako da vratim, osim tako da, eto, nastavim ovaj put na koji su me naveli i da samo to nastavim da radim, da stvarno nastavim da treniram, da vodim račun o ishrani, da pazim šta radim i to je to. Mislim da je to njima najviše satisfakcija. Čak mi Stefan prozvao u jednom trenutku kad sam ja da izađem, odustao si tamo, amo, rekao, nisam odustao i onda sam morao njega da prozovem i rekao, vidimo se na leto, pa vidjet ćemo ko je odustao. Da se takmičimo nas dvojice, tako da to je bilo, eto, to je taj moment takmičarski koji kod mene inat se probudi neki. I ono, bukvalno je to bilo nešto što je, ozbiljno sam inatljiv u neku ruku i kad je vezano za sport, to mi je, ne volim nepravde, ne volim neke druge stvari i onda probudi inat u meni ogroman i onda nema šanse da ću dozvoliti bilo šta. Mm. Kakve god spletke, bilo šta god je bilo u kući, to mi stvarno nije zanimalo, ali kad kreće to već pred kraj gde se ono svako bori za sebe ili nešto, kad vidim neke stvari, sad mi budeš već inat. Sad nećete, nema šanse, sad me nećete izbaciti, rekao. To mi da sam imao izjavu, ne znam da su pustili, gde sam rekao, dao sam ljudima priliku mi izbace. Jeste, bila. Sećam se da je bila. Dao sam ljudima priliku da me izbace, nisu, sad će morati gledati kako pobeđujem. To je nekako bilo. Svaka. Njihovo omalažavanje njih, ali jednostavno to je bilo, ja sam rekao. To je taj moment koji sam rekao i društvu, to je bilo u avgustu prošle godine. Evo, skoro godinu dana. Rekao sam njima ću pobediti, iako nisam znao da ću uopšte ući u taj šov. Maši sam rekao da pobedit ću sigurno, ne smet da izgubi opet od Stefana. Kao Survivor, pošto je bila peta, pritom je Stefan, koliko sam čuo, izbacio. Koliko se sećam, ne čuo, nego koliko se sećam.
to je bilo, to je malo rivalitet između njih i onda je bilo to, mora ga pobediti, mora, ja rekao, pobedit ćeš, rekao, ajde, nema se brineš, rekao, pobedit ćeš, rekao, pobedit ću ja, rekao, tako da nema se brineš. I skinut ću te s leđa da bi ja to uradio i onda je ona rekla da ona je zna, ja sam znao da ona ima 62 kile, to mi je opet bio neki cilj, ja skinuo sam još 2,5 kile preko, tako da, bilo je stvarno neke stvari, ona je malo takmičarskog tog momenta, gde, nije, da ono, meni je to takav sam, takmičarski sam nastrojen, jednostavno dolazim iz sportske porodice i ne volimo da gubimo niko, ni tata, tata je ranije igrao košarku kao mlađi, brate, evo, jedan od, nego najbolji ragbista u istoriji Srbije, to sam 100% siguran. A da li si ti trenirao? Ragbi, ja sam trenirao kad sam bio mlađi, ali košarka je moja prva ljubav i mislim da jednostavno nisam mogu, morao sam na košarku da odem. Tako da, dosta je tu stvari bilo, ali vidjet ćemo, bilo je nešto pričanje sa Stevom da možda se ja dođem u sledeću sezonu da odem na ragbi, pa da odigramo eto, neku sezonu nas dvojica zajedno. Pošto je za košarku mene već kasno da se vraćam, da igram, vidjet ćemo za nešto drugo, ali jednostavno ni Stejava ne voli da gubi, to smo obojice isti, jednostavno mislim da, ne znam se ko ima već takmičarski duh, ko više mrzi da izgubi, to je, ja stvarno ne mogu da opišem, to je, pogotovo kad igramo protiv određenih timova, onda ne može. Da, nećemo spominjamo timove, zbog komentara gledalaca. Da, odno će me prozivati tim. Jeste, da, bolje preskočimo tu temu. A koliko su se razlikovale metode od Maše i od Stefana kao trener? Pa Stefan je možda bio malo glasniji, on je više na taj način pokušavao ljude da podigne, što je sasvim okej. Mislim, ja sam kroz taj sport prošao dosta tih trenera različitih, neko ko tiho, neko ko je glasa, neko ko se možda malo više viče. Nekome to odgovara, nekome ne. On je bio takav, možda bio je stvarno podrška za njih, on je gledao da se distancira možda malo, da nema, da ne pokaže da toliko značimo. Jednostavno gleda da isključi svoje emocije, on je na kraju pokazao malo, na kraju pokazao emocije koliko će mu biti teško, što uopšte se završava sve ovo i koliko se vezala za sve nas. Ali nije teo toliko da pokaže. Dok je Maša bila sušta suprotno s tome, da je Maša stvarno pokazala i ona je pokušala kao to, eto, da se distancira od nas, da bude tu, ona nije toliko vikala, ona je više pustila nas da bodrimo jedni između drugih, se bodrimo, i jednostavno, ali ona posle bila taj neko ko stvarno možda sedneš da pričaš, možeš ono, mogu si sa Stefanom, ali neko Maše nije mogla više da se distancira od nas. Ona je pokazala koliko je teško, koliko nas voli. Ona je plakala svaki put kad neko ispadne. Ona je plakala, ona je mislila, mislim, to je bilo ono. Ja ne mogu, stvarno, njoj sam zahvalan do kraja života, mislim, stvarno, svaku suzu i koju sam ja prolio i ona. Iskreno da vam kažem, stvarno. A već kad smo kod toga, kad ti je bila najteže u kući? Ne vezano, znači, za te vežbe i to, nego kad je došlo, recimo, možda da odustaneš? U stvari, spominjao si... Pa nikad nije palo meni da... Nikad ja nisam... Ne volim tu reč odustajanje, iskreno da kažem. To su svi rekli kad sam u momentu kad sam teo da izađem, kao odustao si. Rekao, nisam, jednostavno rekao mi više preko glave. Svega. I povreda, i ljudi, mislim... Ljudi moraju shvatiti da smo 24 sata zatvori jedni sa drugim. Neko ti možda ne odgovara, možda ti ne odgovara svih 15 ljudi. Psihički ti ćeš izdržati 2-3 nedelje, ali ne možeš više, to je jednostavno tako. Pogotovo kad ti izlaze bliski ljudi koji su, znaš šta su radili za tebi, kakvi su kao ljudi, prvenstveno kao čovek, ko je kakav, i onda kad ti jedan izađe, drugi, treći, pa ovo, i onda već ti gubiš one ljude s kojima si provodio vreme u kući, i vidiš da s tim ljudima koji ostaju teško ću neko, a već si nekako zatvoren, nemaš nikakav kontakt s ljudima, fali ti već porodica. Ja sam tamo shvatio, to je mislim Iva baš lepo rekla, žao nam je svima što smo morali da uđemo ovde da shvatimo koliko neki ljudi volimo i koliko nam neki ljudi znači. Mislim da sam ta shvatio u stvari šta je moj najveći pokretač i koliko mi ljudi znače koji su napolju. To prvenstvo mislim na majku, oca, brata, koliko su oni moj pokretač,
Evo sad i snajka i sad ću postati, dobit ću bratanicu, postat ću stric. To su stvari koje mene pokreću. Ta ljubav od porodice, od prijatelja, od devojke, bilo koga, stvarno ta, meni je ljubav najveći pokretač u životu. I kad gledam šta mi je pokretač, prvo vidim njih, pa onda se širi taj krug sve više i više i jednostavno shvatimo da je i malo neke stvari dovoljno da budemo srećni i da je stvarno ti ljudi ti mnogo znači. Ne ceniš toliko te ljude dok nisam bio tamo. Mislim, nisam se ponašao kako treba se ponašam ni kao si, ni kao brat, ni kao dečko, verovatno u nekim situacijama, ali to gledam sad da promenim jednostavno, da to je nešto što bih volao da promenim, da neke stvari, znam da su oni uvijek bili ponosni na mene, ali mislim da ja nisam bio korektan prema njima u nekim situacijama i nisam shvatio koliko mi znači u stvari. Žao mi je žao mi je što sam morao da uđem tamo da bi to shvatio. Ali opet mi je drago zato što sam shvatio u stvari šta je najbitnije u životu. Da. Kad spominješ već porodicu, u kući su bile dve porodice, plava i crvena. Koja je po tebi delovala ovako složnije i... Ako gledamo izazove plava, ako gledamo kuću crvena. Generalno van izazova crveni su možda bili kompaktniji, više su družili, manje su imali tih čarki, ali što se tiče izazova su suštine suprotnosti. Mi na primjer iz plavog tima jedno vreme možda čak nismo ni pričali toliko. Uvijek je, mislim, ne da ne kažem klanova, ali bilo je nekih nesuglasica, nekih svađa, nekih prepirki, ali kad dođe izazov, kao da smo svi braći i sestre, ne postoji. Idemo na pobedu, nećemo da izgubimo, makar izgubili na merenju na kraju. Dešavali se to, pobedimo izazov, izgubimo na merenju. Ali damo sve od sebe, pa šta bude biće. I jednostavno, bodrimo se, kogod neko s nekim ne priča, na primjer, dođemo niz, on ga bodri kao da je više nego svi mi, mislim, u tom trenutku, ali to je ono što nam je Maša usadila i nešto što je iz nas izlazi i pokazuje kakvi smo, jednostavno, da nismo te li izgubimo, mislim da smo na kraju, koliko smo samo jedan izazov izgubili timski, to je bio kamion, gde je našom greškom jednostavno, eto se desilo, i to je nešto što je bilo jedan izazov, stvarno, koji smo izgubili. A to je bio možda izazov gde smo bili baš superiorni i da su svi mislili da ćemo pobediti, da je to bilo nama u glavi 100% pobeđeno pošto smo jači generalno po snazi i kao to će lagano. Pritom to je bilo eto, probanje možda neko, pa sam ja probao, ja sam povuku sam kamion, mislim da otkrijem. I onda je bilo kao lagano, na sedmu treba vuče, pa šta je to ćemo lagano. Stvarno je tako i bilo, ali naša greška, neka brzopletost, dovelo od toga da izgubimo taj izazov gde smo bili baš, ono, kažemo, superiorniji, neko koje treba da pobedi taj izazov. A neki drugi možda nisu. A koji izazov ti je bio najzanimljiviji, a koji najteži? Pa najzanimljiviji, dobro, već malo vode, neki izazovi su bili zanimljivi. Pa najviše pamtim taj kamion, prvi izazov, one cigle, ne pamtim sve baš izazove, iskreno da kažem, 70% stvari se iz kuće ne sećam. Jednostavno, to mi je prošlost i neke druge stvari su mi u glavi, to mi je tu negde, možda ću se setiti nekada, ali to su možda bili neki najzanimljiviji, a najteži, pa dobro, bilo koje ono provlačenje, meni je bilo, nisam... Da, ono kad ste motali nešto, ovaj... Pa bio ono preskakanje kanapa, onaj zlatni turnir. Bio je ona povreda gde sam pao kad sam udario, jednostavno ja sa 2 metra, ta na primjer visina je pola metra, ja ne mogu ni na kolena, ja moram da legnem pa da iz ležećeg položaja ustajem, pritom i kilaža, ali ajde, kilaža manje više, jednostavno visok sam čovek, krupan sam i to stvarno je problem, da se neko sagne na 50, otvori 50 cm pa je provuci se, pa da je bilo neki možda više izazova na snagu ili tako nešto, mislim da bi ja i bolje prošao, ali statičnih možda na snagu ili tako nešto, ali ovo je bilo jednostavno, imali smo taj izazov, eto onaj džak koji je bio statičan, i to je snaga, ali to je više izdržljivost, ali to je moment isto gde sam nogu ostavio da mi nije okej, pošto sam imao jednu nogu, meni su obe noge bile generalno problem, desna je u mnogo gorem stanju nego leva bila, listovi su u pitanju,
Tu sam se zeznao kad sam povukao prvi put, kad sam digao onaj džak, oslonio sam se na desnu nogu, stavio sam oslonac, ostio sam opet da je nešto nije u redu i vidio sam da jednostavno ne postoji, mislim, nisam teo da stojim na jednoj noze više, da razmišljam da će biti ova noga nešto se desi. Pritom sam siguran da ne mogu držim toliko kako su držali Marko i Jelenu na tom izu, da su držali 2 sata. Tako da često njima, mislim, ono je stvarno bilo nešto što je neverovatno. Mislim da spremni ljudi da se stave da drže onu kilažu, da je stvarno neverovatno. Da bi teško neko da držao 2 sata. A kamoli kao mi koji smo kao, eto, debeli ljudi, da kažemo tako, krupniji, bez neke fizičke aktivnosti, kao sad kako će, šta, kako će biti. Ali to je jednostavno glava ta koju pričamo, bila bitan faktor. Ali meni su, što se mene tiče, izu, gde se mora se provlači nešto, takve neke stvari, to je jednostavno meni, ba nema žal, to mi je bilo, nite, u to, tim izuzovima ja znam da ne mogu da pobedim nikoga, jer ja ne znam da bi mogu nekog pobedim uopšte u tim izuzovima. Daca bi me pobedila, mislim, isto i u tom izuzovima, iskreno, niže, manje, može da se provuče lagano, još okretna ona bila uvek. Ali jednostavno to nisu bili izazovi koji su meni, neko kažemo, prilagođeni. Oni gde su bili, bilo je stvarno lepo i uživo sam te cigle, mogu sam nositi do sutra, to su one blokove. Kamion sam mogu da učim do sutra isto, eto, bilo je tako da sam se povukao, oni prvi, kad, mislim da sam bio napred pa sam vukao dosta, sve to nešto što mi odgovara, više volim tu možda malo fizičku snagu, znam da ne možemo da napravimo da bude Survivor ili nešto, da bude to Igre bez granice neki, da bude nešto međusobno, da se u tim igrama bi imao ozbiljno da se koristi snaga ili nešto, ali ozbiljno prednost, tako da ne bi bilo zanimljivo. Ali eto, jednostavno, imao je stvarno par igara koje su bile zanimljive. Da, meni je bilo najsmešnije pod one izvode da sam im pobedio na slaganju, oni kockice. To mi je bilo jedno zanimljivijeg. Znaš, onog keksa. Da, zato što sam molio Boga da ne pobedim. Rekao sam, znao sam da moji rade kuću, to mi stiglo u onom pismu, i rekao sam samo, rekao, nemoj samo da pobedim, samo nemoj da pobedim. Rekao, vidjet će da znam da slažem, rekao, vatiš mi da gradim kuću, rekao, nemoj, rekao, molim te, rekao, samo da ne pobedim ja, samo da ne pobedim ja. I ovako stao, i završeno mi, kao meni kao pobedio si, ja, rekao, da je pobedi, rekao. Ali je to, eto, bilo nešto što smo se smijeli, svi da što sam ja rekao, bukvalno, samo da ne pobedim, rekao, samo da ne pobedim, rekao, mogu da rušim, rekao. E da, eto, sad se setio, najzanimljiviji izazovi, nešto što sam najviše volio, bilo lupanje punte. E, to sam teo da te pitam, da. Lupanje punte je bilo nešto što sam, ono, jedva čekao. To je, eto, zaborio sam, sad sam se setio, to je bio jedini, mislim i ne jedini, ali jedan od najbolji izazov koji sam odradio. Mislim da je to bilo nešto najlepše i da izbacimo sve što ima. Ako ima neka nervoza, daj, baci, udri onog punta. Mislim da sam nam stavili bilo koji auto da bi ga spustili koji god treba. Bukvalno sam na kraju, ja sam ono popio gore, pa to je bio haos. Mislim, to je bilo, gledaš da ne udariš nekoga kad zamaknem onim čekićem. Ja sam zato i gledao, budem sa desne strane. To je bilo meni slobodno. Kako dođem, bila je smešna situacija da je došao sam između 2 auta i krenuo zamahnem i samo čujem iza, beš te AC ovog udara, pazite da se udari, što je držao ni najveći onaj Macolu, to je bilo smešno. Pa je udarim ovde, ono izbije negde drugi, ajde spusti to, on izbije vamo, ajde više ga spustim. I onda je bilo ono na sirovu snagu, malo da smo ga progurali, malo je falilo da pukne na greda, pobedili smo, eto. Pritom ja tad nisam 4 ili 5 dana pre toga nisam trenirao, uopšte. Nijedan trening nisam odradio. I bilo je, posle tog udaranja, ja mislim da sam nikad jaču upalu u životu nisam imao nego toga. Ruke, leđa, sve mi bilo. Jeste, to izgleda vrlo lako, kao i ono kad udaraju u gumu sa čekićem, kao nije to ništa, u stvari to je jako zeznuto. Ma, to je... Ja sam imao taj moment da sam znao da će taj čekić može se vrati, ali bilo je toga posle povrede da se čekić vrati u brado i ostalo, ali jeste to bilo stvarno nešto zanimljivo, da uzemo i malji i udri, pa znaš šta god bude, mislim da smo tu uživali svi, da je bilo to, ajde izbacimo nervozu, mislim, to je, ne znam šta je, to je bilo anegdota, evo, ako želite, to je bilo, mi smo se smejali posle toga, gde kao i da guramo auto, Miloš i ja stojimo iza,
I kao guramo i sad više ne možda stojimo na nogama. Izudarili smo oni auto, ne možda stojimo, pritom radiš ga na suncu, 60 stepeni, nije nam dobro uopšte. I Jelena koja stara, nemoj, ajde šta ste odustali, nemojte da odustajete, sada će pobedimo, šta, kako se, super. A, i sad mi guramo, a Miloš u tom trenutku povraća u gepek od auta, a Jelena se dere, nemojte da odustajete, ajde gurajte još jače. Ja rekao, jecu, rekao, čovjek povraća, rekao, pored mene, rekao, ti me zgora. Mi smo umirali od smeha. Ja rekao, polako, bre, rekao, umrećemo. I onda je to bilo smešna situacija, ali to je meni bilo Jelena koja se dera na nas, a Miloš koji povraća pored mene, kao, ajde, ajde, Miloš, ajde, guraj ti, kao, on ga čini još težim. Znači, to je bilo smešno, stvarno je bilo nekih ono momenta gde smo se smijali i umirali od smeha mi. Pa kad sam se ja popeo, kad je bilo, kako će da stiđeš? Skočio sam onom šoferku i ajde, stiš sam lagan. I to je me. Eto, zaboravio sam, ponesam, to mi je uspano, uzao sam ključ iz punta. Pokušao sam da upalim, posle, ali nije teo da upali. Dao sam mu kontakt, ali nije teo da upali. Da li učesnik najvećeg gubitnika ima pravo da odbije neki izazov ili neku vežbu ako smatra da će biti, da će se povredi ili da mu ne odgovara? Pa generalno ne možemo, mislim, da odbijemo sad. Jednostavno, ako imamo neki fizički problem, onda smo mogli da dobijemo da ne učestvujemo, kao što je bilo u slučaju kod mene. Eto, to medicinsko izuzeće koje sam ja više puta dobio, jednostavno zašto nisam mogao da radim neke izazove, i to je to, nema šta, mislim, sve vežbe, da je neko nam rekao da ćemo raditi vežbe koje smo radili na kraju ovde i ta ponavljanja i sve, mislim da bi rekli ti si lud, nema šanse. Ali je bilo, on, na kraju stvarno, kada je Maša videla da sam odradio sklek, vidim na početku da sam mogao da odradim i ženske neke sklekove i da sam na kraju radio sklekove 4 do 5, mogu da odradim, ne mnogo, ali u seriji 4-5, ono kao dalje realno. Tako da stvarno to su neke stvari koje niko od nas nije očekivao da će moći da uradimo. Ali eto, kada se desilo je bilo fenomenalno. Da, ja recimo kad sam gledao neke vežbe, ja sam isto razmišljao koji ja u životu ne bi mogao. Pogotovo ta trčanja recimo i čučnjevi neki, to bi meni jako teško palo. Ne znam, ti sa toliko kila. Čučenje, to mi nije bio problem. Da mi neko rekao da ću onaj konopac 3000 puta udariti o pod, mislim da bi mu rekao, ma beš tamo, taj nemam izaći. To isto i deluje lako kad gledaš ti šta samo ovako radiš. Da, to je bilo svako jutro, da je meni bilo, ajde kao da ubacim dodatni trening i u 6 ujutro sam ustao. Posle ono kad nisam izašao, ustao sam u 6, išao treniram, i trening se stoji od toga da sam radio 10 serija po 100 puta, da platim one kanap, pa 20 puta lupanje loptom za stomak, na kolenima, pošto ne mogu da trenam nogu, i to je bilo sa kolena da radim, i tako 30 serije jednih i drugih. I da ja posle toga, ja mislim da sam ono, ne gola voda, nego kada mi neko uzao crevo i celog me okupao, ali da mi neko to rekao da ću moći da uredim, ono, da ne bi verovao, niko nije mogao da verovao uopšte kad su videli šta radim. Ja sam rekao da to postala mi omiljena igračka, taj kanap. Samo sam radio godin gde tele i ajde, udri, pa onaj kanap i još ono dobra stvar. Ako si nervozan, može se izbaci nervozan na onom kanapu. A znači mogao si ti recimo van redovnog onog treniranja, rekao si oko sa 2 sata ste vežbali, sad ti recimo osjećaš potrebu još da ostaneš, mogao si da ostaneš. Da, mogli smo generalno, ajde, to posle treninga takvih sa Mašom i Stefanom stvarno nije bilo ni poente da ostajati, pritom više smo svi mrtvi da nemaš ni snage da odradiš, ali moglo je da se ustaje u 6 ujutru, da se odradi pre toga trening, bez problema, i to je stvarno su prednjačili Jelena i Marko u tome. Jelena je, da kažem, za žene stvarno pokazala nešto što... Malo žena sam upoznao, da toliko upornost stvarno imaju, da toliko želju i da toliko se bore za nešto, i stvarno je bila i zasluženo je stigla u finale, da kažem, zbog te borbenosti, gde ona od prvog dana do kraja, eto koliko smo mi bili u kući, ona je svaki dan ustajala u 6. Išla trenira, radila 3 treninga, žao mi što vaga nije to pokazala, ali opet, nije realno da ona skida 6 kila. Žena nije ušla sa 160 kilograma, 200. To nije realno da se skida, mislim, ljudima je to kao sad, neko skinu 20 kila i ušao je u finale. Pa dobro, ali 20 kila njegovih nije isto kao mojih. Ja sam skinuo 20 kila, to je bilo manje od 10%. A nekoga od 20 kila je 20%. Tako da to nije malo.
da ja kažem, dajte ljudi malo da pogledamo realno, skinite 25% svoje težine. Sad ako neko ima 120 kila, to je 30 kila da skine za 2,5 mjeseca. Mislim da to nije lagano. Mislim da to ljudima, kad bi malo gledali kroz te brojke, kad bi malo više to, eto, mogu malo o tome da razmišljaju, a ne da, kao, to sam vidio komentare, kao ušla, eto, skinula 20 kg, ušla u final. Pa nije isto, a ja sam lupo skinuo 40 i nešto. Pa mislim da nije moja kilaža početna i njena nije isto. Niti bilo čija, mislim, to su ozbiljne razlike, zato se gledaju procenti, zašto da se gledalo koliko je ko skinuo kilogram, ja sam pobedio već u kući. I mislim, ja sam jedno mogu najviše da izgubim. Kad se gleda da sam imao 211,5, tu je Dragan bio sa 185, ali to si očekivalo sad da skinem neki ozbiljan broj, ali sad to je, zato je bilo bitno ti procenti, u stvari koliko ko skine, i sad je svima data šansa. Da. Tako da, mislim da je svako zaslužio na neki način da uđe u finale, Jelena je stvarno zaslužila po tom zalaganju, stvarno, to je neverovatno, da je od prvog dana do poslednjeg dana žena ustala u pola šest, išla trenera, vrati se, doručkuje, ide opet na trening i tako, svaki dan. Znala je da je zaspio 2 sata noću, naprimer nekad znala da zaspio 9 uveče, mislim, to je sve bilo, ali jednostavno, stvarno, po tome, mislim da se istakla najviše od svih, iskreno, i samo, kažemo, ne bude, eto, može samo, da gledaju samo ljudi to, mislim da je zbog toga zaslužilo da uđe u finale, zašto to niko od nas nije radio. Ja sam jednom pokušao pre teh zadnje 3 nedelje, jednom, vidio sam da mi ne odgovara, da sam umoran još više, tek samo da na kraju radio te posljednje 3 nedelje, ali to nije bio možda svaki dan. Jesu prve 2, ili tako nešto, ali nije to svaki dan, iskreno. Možda je bilo 4 puta, 5 puta nedeljno od 7 dana. A on je svaki dan. Stvarno je, ja ne mogu da, opišem šta je radila, mislim da svako treba da se malo ugleda na nju po tom pitanju. Bila je takođe jedna žena koja je bila miljenica publike i koja je malo falilo da uđe, u finale, a bila je, pamti će se ovaj show po njoj. Da li znaš o kome? Pa, da postavljam Daca. Daca, da. Daca i Daca. Radio Daca, Daca Info. Da, Daca Info. Reci nam nešto više o njoj. Ona se baš zalagala onako i čak je bila mnogima motivacija, pogotovo ona njena rečenica, razbiću, kao sutra ću da razbijem. Znači, neko ko je toliko težak i koji se isto ima problema sa kretanjem, da tako nešto izjavi i još pokaže... Da li je ona zaslužila finale sa takvim stavom? Ja prvo ovako, da kažem da je stvarno, mislim da je svako ko je bio ono šovu mogao zaslužiti finale. Na ovaj način. Da li neko bio dobro u borbu, da li neko skidu kilograma ili nešto. Ali Dace, ja sam se zalagao za to da je uđe u finale, podržavao sam iz te strane. Mislim, ja sad trenujem zajedno kad smo izašli. Jednostavno, žao mi što nije ušlo u finale. Mislim da je za psihičko stanje njeno to bilo mnogo bitno. Da bi to dalo još veći potrik. Ali, ajde, nema, ušla je. Mislim, treba da shvati da je bila peta. Opet, ni to nije mali rezultat. Bila je nadomak finala. Ali, ajde. Ona je stvarno dobro duša i nema ona lošu nameru. Ima taj stav neki koji... jednostavno, eto, ali opet, i mlada je, i mogu se, i ja mogu barem da razumem, što bi rekli, trebila bi, mislim, slakove, kad je neko iznervirao nam bi došlo, sad bi ga tukla odmah, ali taj stav ima, sad, to je jednostavno odrastanje i neke stvari koje se dešavaju u njenom životu, ali je stvarno neko koje je, pa možda je jedno stvarno nekih najprisjetljivijih ljudi koji su bili u toj kući. I koja je ostavila ozbiljan utisak na sve nas. Imala je ona stvarno te bubice i... I ulazila je dosta u sukob sa ostalim članovima u početku. Pa jest, imala je ona sa mnom, šta je bilo i pokazivanje po 100 kamiona famoznog, gde smo se mi svi smijali. Mislim, eto, to je opet moment, eto, taj moj, mislim, ono, ali ajde...
nisam trebao da se saja, ali jednostavno nema, u tim momentima kad znaš da si trebao pobediš, da si trebao nešto da uradiš, možda drugačije, da smo bili bolje i na kraju da izgubiš, eto, desilo se šta desilo. I onda me taj gest iznervirao, ali je, posle smo se smijali, mislim, to je, sad, mislim, zeznamo se mi, ona kaže, gde si Šabanero, kada si Šabanero, mislim, to je nešto naše. I to je zezanje, mislim, stvarno, dobro je mnogo, ima taj, stvarno, momena toga da kad je neko naljuti da želi da pokaže, kad je neko proziva da ima taj inat koji, što sam rekao, imam i ja ozbiljan i mogu da, da to prepoznam, ima ozbiljan taj inat kad je neko proziva, kad je nešto kao, ne možeš, ne možeš, ma šta ne mogu, sad ću, mislim, ono, pa ta ograda gde smo mi bili kad sam se ja povredio, kao je, ono je bilo, svi su mislili kako će daco. Kako će preskoči, ono, ajde se poruči, djene, djene, ali kako će preskoči? I onda vidim, ona se zaleće, ja se neko slušaće prepreku, mislim, to je bilo stvarno, ali ona je htela to da uradi. Ona je dala sve od sebe, svaki put je dala sve od sebe. Meni je i ono plivanje kad je bilo, kad su je napo... Mislim da je stvarno prevazišla sve, i strahove, i ona je ono što se kaže, i opet neku ruku, i borac, ozbiljan, pokazala je da sve sme, stvarno sve sme. Meni je žao, ona je ta na onom bazenu, ona se uplašila, imala je taj strah, ima strah od vode malo i desilo šta se desilo. Ali opet treba ljudi da je podrže, ušla je u tu vodu, skočila je u tu vodu, plivala je, ona je isplivala jednu dužinu drugu i desilo se šta se desilo. Mislim da stvarno pokazala je tu da ima srca, posle opet i onda je kajak, to smo se smijali isto malo kako je pala i ostalo, ali dobro, ali on kao, mi smo mislili da ćeš dati da učestvuješ, nećeš, bila je priča, pa kao, hoćeš se dopustiti, nema šanse. Uskačite, pa rekao, ko će ti, ono, mislim, Maša da ti izvuče, šala je bila, ali stvarno je Maša i kre, ono, kad je daca upala, bilo je da ćemo da uskačemo, da ako treba, ili nešto, ne, ona je pala, krenula, otplivala, izašla napoj, rekla, ja sam završila, neću ni da pokušam se penju više, ali pokušala, stvarno je to, ono, ne, ja ne mogu da opišem, stvarno, pogotovo kad je neka kaže, ne možeš, ona, tu su slične, ona i Marša ima to, ne možeš, šta ne mogu, znači da vidiš, mogu, bre, sve, to je, to mi je sad, napolju, ne smem kažem ništa, Marši, ne smeš. Ne može, ne može, šta ne, može sve. Da li je Bora opravdano bio najomraženija ličnost u kući i kako je tvoje mišljenje o njemu? Pa, jeste opravdano bio, da kažemo tako. Mislim da se to, baš ono što sam i rekao na početku, da nismo mogli da ga pročitamo, niko nije mogao da primeti dok nas nije ostalo manje. I onda smo videli da je spreman na sve da je pobedio. Da je neka osoba koju ne treba verovati. On je jedna od osoba s kojima se ja ne čujem i ne želim da se čujem uopšte nikad više u životu. Nisam da je pokazao svoje pravo lice više puta. Bila je to interna šala između nas, to sam ja rekao, ne daj Bože da si s Borom u rodu, rekao. Čim si s Borom u rodu, to on te izbaci napolje iz kuće. Mislim, to je bar, stvarno to je bilo i tako, izbacio je Maršu, glasio je za nju, njegov glas je, mislim, bio i presudan. To mu je bila sestra, onda je Marka izbacio koji mu je brat. Onda smo rekli, sledeće nedelje ispala Daniela, ali Daniela ne znam šta je bilo, da li je glasao on za nju ili ne, ali rekli smo mu, rekao, ti si imao majka, rekao, tebi će da izbaci isto. Rekao, i onda kad je bio, kad je Bora nekome kaže, brate moj, nemoj, molim te, nismo braće, nismo ništa, bolje kada izbaciš niz kuće, odmah čim kreneš. Tako da, pokazuje na tom primjeru Marka, mislim da je to bilo nešto što niko nije očekivao od nas, pogotovo koliko se kune, koliko je bilo sve braci mi, mislim, to su meni takve gluposti i onda ti dođeš i glasaš za njega, što? Zašto ti konkurencija, da si ti rekao glasam za tebe, zašto si mi konkurencija, hoću ti izbaci, mislim da možda me pobediš, svi bi razumeli. Naljutili bi se, ali bi razumeli, ko što je Daca rekla, glasam zašto mi konkurencija, ti momentima gledaš nekako malo i sebe, ali glasaš ono kako ti želiš, ne može niko te ne govori. Zašto si glasao Bora, mislim, okej, da si ti rekao glasam zato što si mi konkurencija, svako bi razumeo, ali ovako. Ogija to najviše pogodilo, Ogija i Ivu, ali Ogija pogotovo.
Sida ovog mene tad na toj stolici tresem, ovako, ja se tresem, rekao, alo, bre, stani, rekao, bre, rekao, do mene si otreso, rekao, ovde, rekao, da si normalno izbaciš mi stolice, više, koliko je bio nervozan, koliko ga iznervirao taj gest, ali dobro. Da li misliš da je preterao posle Ogi kad je Daco napao? Kada je svašta posle govorio? Pa mislim da jeste to malo, to smo i na zvojci pričali, mislim da je malo preterao u nekim, nekim rečima koje je rekao, pogotovo moment te neki koje, koji se tu u kući dešavali, pa to je nešto ostaje između nas, ali nije trebao neki stvari da kaže, to smo posle i pričali, on je rekao posle nisam trebao pretera sam, loš sam se izrazio ili nisam trebao to uopšte da kažem, rekao, ma dobro, ajde, oni su posle primirili, oni se dezezaju sad, mislim, druže, da, noge i Dacin, ono, nije bilo turbulencija koliko ste hteli, ono, mislim, Ogi je vidio, ono, kada Daca tuče, pa, mislim, to su bile stvarno smešne scene, gde se oni njih dvoje, gde Daca sedne na njega, on baci ga na pod, sedne na njega i kada je pomeri se, mislim, kada se pomeri čovjek, ne bi ja se pomerio, ne. Tako da je bilo neke stvarno smešne situacije, jednostavno u tom trenutku je to Ogi je iznenilo taj moment gde je Marko izašao i malo je neke reči upotrebio koje nije trebao, to je posle on se izvinio njoj. Pričali smo i nas dvojice, opet eto, s Ogijem sam ostao stvarno u dobrim odnosima, iako na početku možda nismo bili toliko, nismo se nešto preterali, onaka mirisali, ali ostali smo stvarno u dobrim odnosima, vidimo se, pritom trenujemo u istoj teretani, viđamo se, družimo se ovako, tako da stvarno je jedno od boljih osoba doma. Čime si se ti vodio kada je glasanje u pitanju i da li si nekada zažalio za nekim, kome si dao glas, on, da misliš da si pogrešio? Pa ne, mislim da sam u tom trenutima glasao ono kako sam želeo. Gledao sam, možda sam i najmanje gledao to ko je koliko skinuo kilograma. Jako je to show najveći gubitnik, ali mislim da se mora malo sve da se sagleda. Ko ide dalje, ko može motiviše ljude napolju, ko ima želje uopšte da ostane u tom show, ko je... Dosta ljudi, naprimer, mislim da je par ljudi bilo ono da su ih neki drugi prijavili, ne oni sami sebe, tu je odmah greška. Tu je već malo ono psihički, već drugačije, ja sam sebe sam prijavio, nije me prijavio ni otac, ni majka, ni brat, sam sebe sam prijavio, vidio sam čemu je problem. Kad neko drugi prijavi, to je malo drugačije. I imalo je to moment, hoću da idem kući, hoću ovo, hoću ono, ako hoćeš kući, idi kući, mislim. Gledao sam ko je kakav čovek, mnogo sam više te gledao stvari koje su bile van kilaže i ostalog, nego ko možemo ti više, zato sam mi, na primjer, Jelena kad je ostala, ja sam znao da Vlada nije imao taj moment možda da želi toliko da ostane, moj možda lični dojam, i nazvali smo i pričali prije toga, ali mislim da je Jelena bila ozbiljna motivacija posle svima nama. Da treba da bude motivacija ozbiljna ljudima napolju, pošto je stvarno, to ja kažem, ja nisam upoznao to da neko ustaje i da tri treninga radi u tim momentima, da bi neke izazove nanosio ona izvukla, da neke pobjede smo imali, da je ozbiljno motivator, tako da mislim da je ona zaslužila da ostane u tom trenutku. Jako je Vlada, kako se gleda kilogram i skino više, ali opet i Vlada je imao više i drugačiji tip građe. To je opet, mora i to da se uzme u obzir. Nije isto tip građe Jelenin, Vladin, moj, Ajko Džena, nekom je otišlo u stomak, nekom je otišlo u kukove. Meni, na primjer, ide sve u kukove, zadnjicu, noge. Meni je to najjača stvar. Sad je tek otišlo u stomak, kad sam otišao na 211, pa sam imao stomak veliki, sad je već skoro isplasno. Mislim, skoro... Ostala je ta sad malo koža, što će, dok vidjet ću kroz pola godine, godinu dana, kako će se ponašati. Jednostavno, drugačije tipove građe. Ja, meni idu noge, ja u pola šova ne mogu da radim noge. Ne, pola, 70% realita nisam mogu da radim noge. Tako da je to opet i meni vjerojatno utisnilo kilažu, tako isto i Jelena. Ona gore nikad nije bila krupna, ima mnogo, a to se i najteže iskida, uglavnom. Tako da, mislim da to ljudi mnogo zanemaraju i te momente motivacije, mislim da stvarno određeni ljudi treba bude motivacija ljudima napolju i drago mi kad mi stignu poruke da smo motivisali ljude. Stvarno mi to mi je nešto
smo generalno svi interno, kao što smo pričali, koji će hteli da motivišemo ljude napolju, i kad dobijemo takve poruke, onda stvarno je, to je neka jedna od najlepših poruka koje možemo dobijemo. Lepo je sve podrška, super sve, ali kad čitamo da su ljudi skinuli 9 kg, 10 zbog nas gledajući, upoznao sam čovjek koji je skinuo 29 kg dok je trajao naš show. Dok se gledalo, sreo me čovjek na pumpi, došao i rekao, kaže, svaka čast, motivisali ste me, skinuo sam 29 kg zbog vas. E, to je nešto što je lepo čuti. Opet ima i dece koji došle kao, e, skinuli smo, krenuli smo, treniramo. To je lepo da čujemo i to je nama najveća satisfakcija svega. Da čujemo tako, mislim da, meni je to barem najlepše poruke, ne znam za drugi, ali mislim da i njima, da jednostavno, eto, dali smo motivaciju drugima i određeni ljudi stvarno treba budu motivacije nekome. Da, takav show je definitivno trebao Srbiji. Ne znam, vrlo kasno je došao kod nas, Hrvati ga imaju već 2-3 sezone sigurno. Šesta, mislim da je Hrvatska. Šesta sezona, mislim da je Hrvatska. Pa da, trebao je. Mislim da samo... mislim da može sve to sve da... Naravno, mi smo prva sezona, opet može bude mnogo tih stvari koje će biti još bolje u sledećim sezonama i drago mi da će tako biti. Voleo bih da stvarno ljudi naprave neke rezultate koji su još bolje. Mi smo eto postavili neku granicu, ajde da vidimo sad sledeće ono kako će biti. Visoko smo postavili, sad ćemo imati da će i oni uspeti u tome. Voleo bih da se prijavi neko koja, primjer, koja moje kilaže, moje građe, da onda se vidi ljudi, na primjer, koji su, ja nisam imao toliko fizičkih problema da se kreće. Neko ima, evo, primjer, Dragan koji je imao čovjek 185 kg, on ima ozbiljne zdravstvene probleme. Da bi trebali nekad takvi ljudi da budu, ali ne sa, da nas ljudi pogrešno s takvim problemima. Dragan je ušao sa ozbiljnim problemom sa nogom, gde to stvarno nije bilo moment možda za treniranje njegovo. Iskreno, sad ono što gledamo mi i što smo prošli kući, stvarno mislim da to nije bilo. On imao neku infekciju, koliko smo čuli, svašta je tu bilo, tako da jednostavno mislim da ne takvo stanje, ali da budu ljudi koji su stvarno možda malo manje atletski sposobni. Ovde su Jelan i Marko iskakali, zašto su bili ekstrem atletski sposobni od svih nas. Tako da, da se možda malo, eto, tako neke stvari srede, ali show kao show je stvarno trebalo. Mislim da može bude ozbiljna motivacija da se probudi malo svijest ljudi o tome, o krupnim ljudima generalno, ja ne pričam više debeli ili to sam generalno izbacio iz svog vokabulara, da se malo ostaje se, da nije lepo da dođemo i da nekoga vređamo, pogotovo što niko ne znaš kakvu muku neki čovjek vodi. Mene su pitali, eto, imao sam Stevu kao trenera koji izgleda stvarno fenomenalno i koji je spreman vrhunski, kako se meni to desilo, da se ja ugujem. Ja sam imao sve da se to ne desi, ali se desio neke stvari u životu, nije Steva 24 sata sa mnom, pritom Steva u tom trenutku nije ni živeo s nama, jednostavno viđali smo se kratko, ja nisam bio ni kući, ja više sam viđao ljude s posla nego moje roditelje i devojku tadašnju, jednostavno sve može se desiti i da nije lepo da vređamo nekoga sad nazivamo pogrdnim imenima, sad s ljudima s kojima se čujem iz kuće, da na primjer šalju neke ono, krava, koza, ne znam, mislim stvarno neke ružne scene. Ali uglavnom ženama, muškarcima slabo. Pa da, uglavnom su ženama. Mislim da to stvarno ne treba, mislim da ljudi mnogo veliku moć dobiju preko interneta i da mnogo sebi dozvoljavaju. Ali opet mislim da su to ljudi koji nemaju ispunjen život i koji nisu srećni. Možda su i oni isti problem koji ja. Ali mu je lakše dođe da kuca po tastaturi, nego da uzmi da odradi nešto. Umesto da gleda show kao kako bi trebao se gleda, da ti da neku motivaciju, ne, ti si smogao snage da uzmiš i da kucaš nešto loše o tim ljudima. Niko nije bio tamo da shvati šta se dešavalo.
da se, ja mislim da kad bi muža i ženu stavili koji su 20 godina zajedno u braku, da ih staviš 75 dana u zatvoren prostor, ko zna šta bi desilo. Mislim da bi to bilo raskida i razvoda jedno 75 puta, pa 75 puta se opet opet svadbu pravi, tako da mislim da ljudi to malo treba da raščiste i da shvate da kakvi su to problemi. Mnogo je lakše, naravno, uz takve ljude proći neke stvari, ali da malo treba da spuste loptu. Nije ovo reality koji kao neki drugi, da ne kažem koji, gde se pokazuje nemoral, neke druge stvari. Mislim da se ovde pokazuje prave vrednosti i da je takav show i treba u Srbiji, da se malo izdigne iz ovih realitija i reality života i van svih tih, gde su neke moralne vrednosti baš pale, a da treba nešto drugo da se gleda. Tako da mislim da ovakav show treba malo drugačije se gleda, ne to kao tip realitija. Možda su neke stvari, eto, desile se meni s Maršom, Ljubavno Veda, pa ovamo, po namo. Mislim, to se sve dešava, to je normalno. Pritom smo mladi, ali eto, iz tog što se desilo u kući, ja sad imam nešto napolju što mi je stvarno prelepo. Ja s Maršom imam takav odnos da sad ja ne mogu da vam opišem koliko je to lepo. Koliko drugačije je u kući bilo i koliko je sad napolju. Ali to je ta sloboda koju imamo, gde ti ne moraš 24 sata. Tamo 24 sata, 75 dana, je kao da si napolju proveo s nekim garant 3 godine. A ne 2,5 meseca. 2-3 godine. 2-3 godine veze je ozbiljna dužina već. I sad taj odnos naš koji imamo napolju je stvarno, ja ne mogu da opišem. Mislim, ja sad proveli smo ceo dan opet zajedno, skoro provodimo svaki dan zajedno. U neku ruku, mnogo je to lepo, ja nisam u životu imao takav odnos. Sredilo se sve, stvarno su odnosi, ja ne mogu da, ja glupo zvuči, ali stvarno ne mogu da opišem kakvi su to odnosi, kako odnos sad nas dvoje imamo, koje smo motivacije jednom drugom, koji smo oslonac jednom drugom, koliko se volimo i jednostavno to je nešto što treba da bude, eto, i posle svega što je bilo u kući, posle svega što, eto, ja i ona smo našli nekog koga voliš, s kim ono, provodiš vreme, s kim ti je lepo, s kim, i ozbiljna smo motivacija, eto, došli smo od toga da smo ti, eto, tih mesec dana što sam bio napolju za spremanje za finale, mi smo bili zajedno, motivirali smo jedno drugo, ajmo na trening, ajde vamo, ajde namo, ajde na, došli do toga da sam, eto, ja skinuo 30,5, ona skinula 29,7 ili 8. Ona je pobjedila za utičnu nagru, ja za glavnu. Da je bilo svađe nekih gluposti i nekih stvari, ništa toga ne bi bilo. To je pokazatelj, pogledajte, mislim, naravno, to je porodica i moje, i njena i moja, koji su podržavali nas dvoje i treninzi i sve, ali ta podrška koju smo nas dvoje stvorili među nas od izlaska i ta motivacija i oslonac, malo puta u životu sam to sreo. Da sam sa društvom, sa bilo s kim, ne sad samo devojkom. Ali to je nešto što stvarno se retko sreće. Gde mu ti višeš, rekao, mi vam mrzim, idem u teretanu, idi bre u teretanu, ajde bre ustaj, idi u teretanu. Ajde kao šta da jedemo, ajde spremit ćemo nešto, spremimo zdravu hranu, ajde nađeš neki recept. Nađeš, motivišeš, guraš jednu drugu, kad neko može kao malo hoće pokleti, ajde. To se tako i radi, mislim da je to najbitnije. Tako da, moraju malo ljudi da gledaju ovaj show na drugi način. Mislim da su ga dosta ljudi pogrešno gledalo, ali dobro. Mislim da će malo da se osjeti svest u Srbiji o svemu, o problemu gojaznosti, prvenstveno. Da, tome će doprineti Survivor i taj najveći gubitnik. Treba više takih showa. Pa da, mislim da treba malo normalnih show, ja bih volio, iskreno sad otkriću moj neki plan za šta mi u planu, možda i pre, možda smo trebali kasnije, ali plan mi je da možda sledeću sezonu se prijavim za Survivor, da pokažem da za godinu i po dana čovjek može da dođe od ekstremne gojaznosti, od 211,5 kg, da uđe u Survivor i da bude, da može se takmičiti s tim ljudima. Da pokažem da može sve, to je neki plan, iskreno, da mogu da kažem. Mislim da to je sasvim moguće, da prvi tom, meni je cilj nekih skinem još
30 kg da skinem 100 kg, mogu zaokružiti tu cifru. Da jednostavno pokažem, da učestvujem nekim tim eto maratonima, na nekim akcijama, ono što mogu, trenutno ne mogu da učestvujem zbog noge, bilo je nešto da gledam onaj tribalion na Tari, ne mogu još da se oporavim, ne mogu još da budem spreman toliko za tako nešto, voleo bih da budem spreman kad učestvujem na tome. Vidio sam da se neki mojih koji su bili učesnika, koji su bili iz najveće kuće prijavili, drago mi zbog toga, mislim da treba, da će tako i biti motivacija ljudima još veća. Mislim da mi imamo obavezu da budemo motivacija ljudima napolju i naše ponašanje sad trenutno. Ali stvarno takve neke stvari bih volao da uradim, da pokažem ljudima u Srbiji da je sve moguće. Mislim da smo malo otišli, eto to, u neku tamniju stranu, možda malo, i mislim da smo krenuli da hoćemo sve i odmah. Ajde što pre. Pa treba vremena. Meni ovo nije... Ovo što sam ja uradio sad je nešto ekstremno, ali ajde, meni je cilj da sledeći godinu dana skinem ovih ostatak 30 kg. Ne godinu dana, ali 6 meseci. Za mnogo manje, mnogo veći period nego sad. Ali da to bude mnogo, ono, opet i zdravije, i s jednim treningom, i sa oblikovanjem tela i svega. Iskreno se spremim da pokušam sledeći godinu da uđem u taj Survivor. Eto, da pokušam ljudima sve moguće. I da treba vremena, ali da sve moguće. Da ne, da treba malo strpljenja za sve. Da, to je bilo jedno od mojih pitanja, da li bi učestvovao u nekom realitiju, pošto si u ovom već pobedio. A da li bi pristao, recimo, za 100.000 evra da ponovo vratiš 211 kg? Ne postoji šansa. Nema tih para, mislim, iskreno, nema toga. Bilo je pitanje da li bi ušao drugu sezonu opet, kao ovamo namo. To sam dobio pitanje neka, ja se šalim, rekao, pa ne bi bilo fair da dva puta pobedim. Da. Ali, nema tih para da bi se vratio na tu kilažu, niti se vratiti. Najgora stvar je nešto što nema tog vraćanja posle na... Kogod ima sad 130 kg, spustio je na 100, kad je vratio, nije to više na 130, to je već sad došlo na 140. 140 opet spuštaš, pa vraća na 160. Sad posle 160 ide ovo što sam ja. Upada se u mnogo veću depresiju... upada su neko stanje uma koje nije zdravo. Ja mu kažem na svom primjeru, ja kažem, ja sam uvijek bio nasmejan, ja sam uvijek vesel, ja uvijek volim da se smijem, ja uvijek volim da se zezam. Ja u tom periodu sam volio da se zezam, ali nije to bilo to, nije to Aca koga znam, i nije to, ni ljudi mi nisu prepoznali, uvijek znaju da se šalim, ja se uvijek mogu se zezam da se šalim, ali nije to bilo to. Uvijek sam gledao nekako da izbegneš ovamo namo nešto, ali to se ulazi sve veću depresiju, neku, mnogo neko loše stanje uma, i onda je još sve više teže i teže. Eto, meni je trebao ovaj show, iako sam imao možda kući sve da mogu da uradim to, ali treba mi ovaj show. Žao mi je što mi je trebao neku ruku da kažem tako, da ne ste ljudi pogrešno, ali žao mi je što mi je trebalo, eto, da uđem u kuću, budem zatvoren 75 dana, i da onda, kao eto, shvatim da sam, šta sam sve mogu da uradim. Ali neko ruku mi drago što sam to skinuo sam, nemam nameru se vraćam, nijedan trenutku ne, to ih 70 kg da vratim, sad već 70, nego nemam nameru da vratim 2 kg, ne 70, tako da ide sam od dole, cilj je da stignem 110 i to je to, da postavu držam. A da li misliš da neko od ostalih učesnika, da li može da mu se desi da se vrati starim navikama? Ko je ovako najslabija karika po tebi? Pa mislim da može. Mislim da su ljudi već na finalu, određeni ljudi koji nisu skinuli, koji se vidi se da nisu pridržavali, koji nisu trenirali, mislim da mogu da se vrate. To su osobe koje su generalno najmanje skinule, pošto su imali sve moguće uslove za to, pošto sam kogod izlazio, dobio je trenera, dobio je plan ishrane, tako da sve to može. Samo da si ih toliko želeo ili neko može, eto, jednostavno mislim da je to nešto što dobio, svako dobio nas priliku, da si bio 3 dana tamo, opet, ušao si u to, 3 dana si bio, treba ti malo, bude to motivacija. Znaš, kroz šta prolazimo mi sad u kući, kroz šta si ti prvo prvenstveno prošao u toj kući, koje treninge, a potom i šta svi mi prolazimo još, jer treba budeš motivacija nekom drugom napolju posle
i da imaš neku obavezu kad si već ušao u takav show da motivišeš ljude, ali eto, mislim da će iskreno, pa možda 50% ljudi da će se vratiti starim likom. Neki su se već i vratili. Pa, evo, ne znam da li znate statistiku za Biggest Loser na Americi. Za 10 sezona, koliko se prikazivala, mislim, da je 10 sezona, oni prate sledećih 6 godina, svakog takmičara. I imaju pravo, imali su kao da vrate 10% od onog s koliko su izašli, i da 10% vrate. Uspio je samo jedan jedini čovjek da drži to za svih tih 6 godina. Za svo to prikazivanje samo jedan čovjek je uspio. To je pobednik, mislim, jedne sezone bio, i to je jedini čovjek koji se nije vratio. Tako da, to je veoma malo. To je tamo od nekih možda 20 ljudi jednostavno. To je manje od 1%, mislim, to je... A mi svi želimo da to bude, mislim da bi bilo uspešno da bude nas preko oko 30%. To je nas, nekako, koliko nas... Neki 5-6 ljudi da uspe, opet je to uspešan projekat. I uspešno. U neku ruku. Naravno, volio bi 16 od 16, ali nije ni realno. Svako vodi svoj život. Ko zna šta će se desiti u tom životu. Tako da vidjet ćemo. Samo, to je glava i to... Bez te glave ništa. Ako se ne sredi glava, ne može... Telo neće slušati. Samo glava. Koliko si aktivan na društvenim mrežama? Pa sad sam krenuo se aktivira malo. Skoro sam objavio video na Instagramu gde su ljudi me pitali, pa sam dobio dosta pitanja, neki pa sam odgovarao na neka, odgovaram ljudima konstantno, ali sam bio nekom odmoru malo i onda sam eto malo se toga odvojio, sad ću biti aktivniji, tako da... Obećao si da ćeš da postavljaš treninge i neke stvari koje pripremaš da jedeš, tako iskreno. Da, pokazat ću iskreno, prilike čega se stoji moja ishrana, neke prilike, pošto su meni doručak, ručak, večer, uglavnom možda između dve verzije neke biram, nešto što volim, nešto sam naučio kući, ali opet meni prije ostio sam, to je sad onaj jelovnik, može bilo ko mi da bilo šta, ali ja znam šta, naučio sam šta mom telo odgovara da jedeš, s čim mršavim, s čim ne mršavim, jednostavno to je. I meni je to sad ili jaja, ili taj humus, suvo nešto, vrat, pečenica, neki oni kao zdravi hleb, od onih sa onim semenkama, od ovoga do onoga. Eto, to je nešto što je otprilike meni doručak, ručak je meso, to da se vrati u piletinu. Uglavnom, salata, sir, pojedem iskreno nekad i svinjiti neki, eto, ali generalno gledam to da bude bez hleba, bez nekih dodataka. Začin ne koristim sad, nije da ne koristim, ali nije to u nekih količinama. To je večere, mi je prilike isto meso neko, nešto uvijek gledam da tako bude. Znam, eto, na primjer, da pojedem i taj humus, to suvo, na primjer, 2 puta dnevno. To je neki moj nešto jelovnik koji ću pokazati prilike ljudima, pokazat ću neke recepte koje mogu da spremim, nije ništa strašno. Treninge ću pokazati šta radim, koje vežbe radim. Eto, malo da pomognem ljudima da vide u stvari koje vežbe ja radim. Šta može da se, ja nisam verovao da može se radi samo gornji deo tela se mrše. Taj moment kad se teo da izađem je bilo to zato što mi je bilo i glupo da ostajem u neku ruku kad ne mogu dam 100% sebe. Neko je zdrav, prav i sad izađe on. Meni nije lepo. Ja ne volim to. I ja se ne bi još ćeo lepo. Nisam verovao da može se skine bilo kako kilaža, verovao da sam gori deo tela, iako sam ja krupan gore imam šta da skinem, ali mogu više imam u nogama. I onda je bilo, desilo šta se desilo, ostao sam, ajde probam, prva nedelja 4,6 kg sam skinuo, posle te nedelje kad sam teo da izađem, pa može. Ne, 5,1 je bilo u stvari, 5,1. Pa 4,4, pa 4,6. I sam kao ako kinu 14 kg za 3 nedelje i radim samo gornji deo tela, što ne bi moglo još. I to je jedino što je bilo i napolju poslije. Nisam radio noge, nisam radio. Jedino što je bilo, to bi sam vozio aerobike. Sam krenuo da vozim u teretani. To je jedina vežba da sam neki uključivo noge, gde je noga bolela, ali ajde, idemo kroz bol kad baš nešto prestajem i nema više. Radim gornji deo tela. Tako je bilo i sa Stevom, sad kako mislim, to je za tih mesec dana van. I to je, nema šta, nema šanse.
A u stvari imao sam dosta da, sam, da skinem. Skinuo sam na nogama tom šetnjom kojom sam išao. Baš za to, eto, tu sam išao do teretane, nazad, idemo vamo, idemo vamo, svuda sam išao pešaka, tih mjesec dana stvarno kad sam izašao. Imao sam, mama me to me podržavala najviše, mama voli da šeta dosta, i onda je ona bila, ajde, kao idemo šetamo, i jedan dan smo prešli na kraju neki 30 km u šetnju. Tako da, eto, to je postao kod stvarno roditelja koji sam i brata, porodice prvenstveno dobio, posle svih ostalih ljudi. Ali stvarno su mi bodrili u tome i ono, mislim, bez njih stvarno ne bi bilo moguće. Brat mi je bio ono neko ko, jedan sam čekao trenera s njim i onda kad se to ostvarilo, ono je bilo, ma neće se ostaneš, nema šanse, ajde. Odbrojavaš dan do kraja, treniraš gde hoću padnem u nesvest, nema, ali ajde još malo, daj, nemoj da ostavi nešto, da sam samo trunku ostavio da nisam dao sve od sebe. I eto, na kraju se rezultat pokazao, i to je meni bilo to ono, ja s meni se tresle noge kad sam stavio na one vage, sad kaj samo pokaže nešto dobro, tresem se ovako ceo, sad sam i gledao u pod, nisam smio pogledam gore, jednostavno, baš sam ono rekao, dao sam sve od sebe, samo rekao vaga, nek pokaže, pošto nisam znao. Znao sam neke kilaže, kad sam bio napolju, merio sam se par puta, ali nikad nisam se merio sad pred ulazak, tako neke stvari. Teo sam malo se iznenadim ja, iznenadio sam negde na sredini, otprilike ajde da vidim. Tad sam vidio koja je kilaža, i onda je bilo ajde, kao šta je, kako dalje. I kad sam stao i kad sam vidio, to mi je dosta ljudi pitali isto, kakav je kad si saznao da si najveći gubitnik? Pa ne znam kako, mislim, meni nisam svestan, ja mi da nisam i dalje svestan, sam najveći gubitnik, ali lepi osjećaj, ali ušao sam zbog nečeg drugog, nije sad, ta titula mi je on, lepo, ali nije najbitnije, generalno. Ali je stvarno taj moment kad sam vidio vagu, kako da odreagujem, ne mogu da skočim, ne znaš da je, u tom momentu ne znam kako da odreaguješ. To je bilo ono, gdje kako 44,5 sunce, ekstra. Kako bi se tvoji roditelji osjećali da im je neka gatara pre par godina rekla, gledajući u karte, vaš sin će biti najveći gubitnik u Srbiji? Ne, da li bi se zabrinuli? Ne, ko zna šta bi pomislili. Kad bi rekla pobednik reality, prvo bi pomislili na ovoj reality, da sam učestvovao, ko zna šta bi pomislili, ali je to bilo, ja sam sjedan sad s mojima, rekao, kakav će biti, imati sina pobednika realitija, mislim, ono, i onda uglavnom dobijem lepe baš odgore. Ona, kada, šta nas zabavim, ali zezdaš, ono, kažemo, to je stvar, ja sam malo šalim s njima, rekao, pa vajde ste znali, vajde morali ste se naviknete, imali ste vreme da se naviknete, ali ima to ih internih zezanja. Ja sam rekao, Steva je bio četvrti i moram da uđem u top 4, još sam u top 4, rekao, sad ne budem četvrti, ja rekao, bude posle, rekao, svi sporedice četvrti, rekao, i eto, na kraju sam bio prvi, tako da dosta je lepo, mislim, ovo će stvarno, ono, znam da se ceo taj trud i sve to požrtvo nas isplatila, da jednostavno sve te povrede koje sam imao, sad taj bol koji sam prolazio i suze, sve te i tugu i sreću i sve što sam prošao da se na kraju isplatilo. Da sam neko ko je možda eto najviše pokazuje emocije tamo, što je možda i loše, mislim, prvo muškarac da pokazuje emocije, to je čudno. Opet sam možda ja malo razmažen, iskreno da kažem, to je bilo eto moje, opet malo više mama i tata čuvali nego brata. Da li što sam uvijek teo sam mazim kao mali, onda su mene više Stevoj uvijek i bio taj kao neće se mazim. Ali, verovatno su malo više razmazili, ali to sam ja, to sam čovjek. Mislim, čovjek sam. Ja ne mogu da, ako sam besan, ja ću vidjet ćete moj bes. Ako sam tužan, vidjet ćete suze. Ako sam srećan, vidjet ćete osmeh od uveta do uveta. To sam ja i mislim da treba ljudi malo više pokazuju nekad, a ne da se krije. I onda se čuti i onda kad dođe za 3 meseca, pukne čovjek i onda kao, pa pukao si na najveću moguću glupost. Pa nije, nego sam skupljio 3, 4, 5, 6 meseci i onda sam pukao. Malo ljudi više nekada kažu da budu otvoreniji, prvenstveno, ako imaš neki problem, reci, pričaj s ljudima. Mislim da je to najbitnije, a ne da se kao
čuti, kao sve super. To je fazom kao, je li sve okej? Ma jest. Je li sve okej? Ma jest. Je li sve okej? Ma te... Nije i, ajde, i onda se posađaju i najbolji drugari i ono, mislim. To je taj moment, jednostavno, možda sam ja previše pustio emocija, ali to sam ja. I ljudi koji, su, koji me znaju, znaju da sam emotivan čovjek i da sam to ja. Mene su pitali da li, šta, da li će tvoji roditelji biti razočarani što si plakao, kako će pogledati, no, pjesma, oni će znati da sam to bio ja. Nije niko drugi bio, ja sam bio. I znaju da sam takav. Tu se vidi da sam ono što jesam, ono što kakav sam ja, to sam tamo i bio. Nisam se sudržavao da pokažem bilo kakve emocije. Neko sam ko nije volio, na primjer, da priča pred kamerama, što mi neko i zamera, što nisam pričao više pred kamerama, više možda ogovarao pred kamerama, ja sam imao neki drugi način, a to je da ako imam s nekim nešto pričam, ja ću go, ono, negde sa strane, ajde pričamo, pa vamo po nam. To je moje bilo. Jednostavno mislim da nije potrebno, da je dosta ljudi bilo... Kad su upale kamere su jedno, kad su ugasi kamere su drugo, onda smo svi super, ali kad su upaljene kamere, onda ću te ono, vređam, onda ću da spletkarim, onda ću ovo, onda ću ono. To sam vidio kad sam izašao, pošto sam gledao neki, ono, nešto, prilike, koliko sam uvatio nešto, sam i vraćao u zadnje vreme da vidim, ajde, šta se dešavalo, šta su puštali u emisiji, ali iskreno kažem, možda sam mogla svi ukupno za 10 epizoda, 40, koliko ima, mislim da je 40. Mislim, tek samo da vidim u stvari ko je šta malo više, kad vidim da šta su pričali posle iza leđa, šta su pričali vamo, dosta ljudi mi pošalje, evo, mislim, ali mene to ne zanima, iskreno. Gledao sam možda prve dve nedelje, to sam možda i gledao najviše, da vidim, eto, tu se malo, sam se razočarao neki ljudi, razočarao sam se na finalu i posle toga već u nekim situacijama, ali ima dosta dobrih ljudi ono, s kojima sam ostao u kontaktu, to je to Marša s kojim sam u vezi, Daca, Ogi, Iva, Zlatko, Saška, tu su ovi kojima sam ostao u kontaktu, Jelena, da, Jelena, ima pola, sa pola kuće sam ostao ok odnosima, s pola kuće mi iskreno nešto ne pretrano ne zanimljaju. Volio bih da kad ih vidim da su nešto uradili, ali da sednem sad na kafu i ostalo baš i ne bi toliko iskreno da kažem, da ne bude da sam kao svi su super, sve super sa svima. Generalno ću uvijek pričati sve najlepše, ali s nekim ljudima stvarno ne bih volio. Mislim, to nije ni point, niku iz realitija nije izašao sa svima super. Drugo, mislim da niko od nas nije očekivao da će ući, pa da će pa troje ljudi ostati dobrim odnosima. Ja sam eto upoznao devojku, zaljubio se, zavoleo sam, upoznao sam drugara koji mi je ono stvarno neko, to je Zlatko, kog nisam verovao da ću upoznati uopšte takvu osobu, s kojim ću se prijateljiti tako, Daca, mislim, da, šta da kažemo, Daci, Šabanero. Da, veliki pozdrav za Dacu i za Maršu. Hvala. Ali... Mislim, to su stvarno osobe s kojima Ogi i Iva, stvarno to su osobe kojima sam ja volim, Ivin stav, taj volim da dođe i kaže ti sve u lice. Mamo, kako god mi možeš kaže. Da, ona je baš bila. Neko ko, ono, brže jezik nekad, nego, ali meni to, ja to volim. Reći im, bre, iskreno šta misliš i meni to okej. To je taj moment, reci, bre, šta misliš, pa šta bude, već, da ću se naljutiti, možeš se naljutiti, ali ako shvatim da je to dobro za mene, da si mi rekla nešto što... Mislim da je okej, neću se naljutiti. To je normalno razmišljanje, a ja sad, ja više ne pričam s tom, to mene zanima. Razmislit ću, ako si stvarno mislio nešto loše, da, nećemo pričati, ali ako si mislio za moje dobro ili nešto, saslušat ću te, razmislit ću, pa ćemo sedati pričati, to je to. Takve osobe ja volim u životu, da s takvim osobom družim, tako i cijelo moje društvo, da jednostavno otvoreno svemu pričamo, ako ti nešto smeta, dođeš i kažeš mi... Što joj kažemo, ono, mislim, stvarno svi posvađamo nekad i ja s tvojim najboljim drugarom sam se svađao više puta, ali aj, pospetno, aj, popijem jedno pivo, pa i sredi se sve, mislim, šalno, ali stvarno jeste tako. To su ljudi koji su, ja imam, ono, neki uži krug društva, za koje
ono, stvarno sebi dao i oni za mene, mislim, stvarno, u to se ozove koje da pozovemo sred noće, mi bi došli. Je jel dozvoliš sebi sad neko pivo? Ne, ništa, nisam popio alkohol, mislim da ću tek popiti kad postane stric. Aha. Da, mislio sam kad izađem, da i posle pobede kao nešto popijem, a nisam popio ništa, nisam nešto pretrano ni slavio posle pobede. Otišao sam na odmor, to je bilo, eto, otišao sam na Zlatibor, sa Marša, ja sam otišao na Zlatibor, smo bili, da odmorimo malo, eto, nekih 7 dana, zato mi nije ni bilo nigde, ali stvarno je bilo, razmišljam kao da li da pijem, ajde, kao izađem s društvom, da li da popijem, ma neću, ne treba, ne treba mi uopšte to. A rekao, slatko isto nisi jeo, znači, od, ništa. Od onih, šta si beš u kući zadnje nešto? Bananice. Da, ali nisam, nemam, ja radim u sotilješ baru, da imamo slatko, mislim, te sotiljaše su stvarno nešto što ja odrastao sam sotiljašu, a pritom sad sa ovim svim dodacima koje smo napravili, su jedne najukusnije stvari koje sam probao u životu, mislim, ja sad, što je moje lokalne, stvarno jeste tako. I to sam tamanio, znao da pojedem 4-5 na dan, najlaganije, mislim, a pritom oni imaju po 250 grama, minimum, otprilike porcija. Pisati, ja pojedem 4-5, tu sam pojao kilo. Ali 2 kila ovamo, kilo ovamo, ja 3 kila dobijem za jedan dan. Ali, nijednom, to mi ljudi pitaju kad uđu u lokal, kad mi vide da radim, kao, kako ti se nalaziš ovde? Lagano, to mi je najlakše. Ta hrana mi je najlakše, možda neke druge stvari su možda teže, ali mi je hrana lagano. To nije ništa teško. Ima sam onaj moment kao ranije, ajde da lizne malo, ajde. Sad, mislim, sad kad sam izašao iz kuće, toga nema uopšte. Ne postoje. Mislim, on kako napravim, ajde, kao, bežim. Ne traži mi slatko uopšte. Ne traži mi telo. Navikao sam se bez njega i to je. A to ja bih samo da se vratim još malo na ove društvene mreže. Nisam te pitao da li te pogađaju ovi negativni komentari. I šta je nešto najloše što si pročitao o sebi? Pa ne, ja sam očekivao da će možda neke stvari biti malo više. Ne pogađam uopšte, ne čitam toliko. Pročitao sam neki kad mi kažu ljudi pročitaj, eto imaš ovo Marš, Daca, Zlatko, ovi svi kad negde pročitaju, ajde sad kao da vidim šta i kako. Kažem iskreno, stvarno ni, ništa nisam, ni Instagram stranicu, ni ovo, ni ono, ni najvećeg ubitnika nisam gledao toliko. Jednostavno gledao sam, to je meni prošlo s neku ruku i nisam dok pratio. Pročitao sam par komentara, očekivao sam da će biti više možda nekih, pogotovo na to ko mi je brat, pa kao da sam ušao preko veze, ušao takve neke stvari i gluposti, što su, mislim, glupost, nisam ušao u Survivor sa 211 kilo, nego sam ušao najveći gubitnik i mislim da mi je potrebno bilo. Ali dobro, bilo je tu nekih komentara, lažirao sam povredu, lažirao sam ovo, lažirao sam ono, pravio sam namerno farse, mislim, to su budalaštine, iskreno da kažem, moram tako da kažem. Kao i sad, izašao sam iz kuće, za tih mesec dana što smo bili van, kao mogu da radim treninge nogu, mogu da radim sve, pa mislim, ti ljudi mene poznaju, su bili samo u teretani, mislim, to su meni gluposti, zato što... Ja nijednu vežbu za roge nisam radio, ne se znam. Tako da, i dalje nogu nisam zalečio, tako da mislim da su to gluposti, a voleo bi da, mislim ne voleo bi, ali ne svataju, i to je ono baš što sam rekao, ne svataju ljudi šta, kroz sada smo sve prošli, i šta je potrebno da bi ti prošao kroz sve to sa tim kilogramima, pritom znamo da smo ušli u neki show gde ćemo se prikazati u svojim najgorim stanjima, mene mogu, ja i dalje sam u neku ruku, kažemo, krupan, ne volim tu reč, više debeo, ali krupan, opet mogu da me sad neko da mi piše neke komentare i ono, a kamo li se 211,5, mislim, to mi je ono, tek mogu, može piše šta god hoće, ali mislim da ljudi treba shvate malo to, da se promeni malo svest ljudi prema toj gojaznosti i da ne moraju da vređaju, nije to taj tip realitije, nije taj, to tip takav, mislim, ni, šta ti znači, svako u svom životu ima neko koji je krupniji, koji je gojazan, tako da, a sa njima ste super, a nas prozivate, mislim, ko je, ono, kao, sutra ćeš, prozivao si nas,
pljuješ nas, učesnike, da li, nebitno da sam to ja, da li je Dace, da li je Ognjen, da li je Marša, da li je Iva, da li je Jelan, bilo ko. I što ti ćeš sestiti sa svojim prijateljem, koji je isto gojazan, i smijećeš se u facu, smijećeš se sve, a vam prozivaš gojazan. Pa šta to govori o tebi, ne o meni? Mislim da onda ljudi malo to treba drugačije da gledaju. Da je to baš ono, ja ne mogu dopiniti, mislim, kakav je to drugar, prijatelj, možda i dečko, možda i devojka, nebitno. Muž, žena, mislim, to je stvarno nebitno. Ali ti ako si spreman da prozivaš nekog, kao, eto, sa strane, koga nemaš pojma, ne znaš šta se dešava, pritom, mislim da ljudi treba shvatiti da je malo i na TV, možda je izmontirano drugačije, možda je nešto drugačije, nebitno to, ali... mislim da to prozivanje nekog drugog, jedno ti kao sedneš sutra sa vetu lupom, sa svojim suprugom, kao ti se smiješ što je super, kao, znaš, on je puniji, kao njega, on je super što je puniji, tebi je drago zato što lupom nije savršeno građen, pa će ga jure žene, pa će ga ili nešto tako, to je sve super, ali zato ću prozivam ove druge. Tebi je super što te muž neće, sedi kući, eto, blej, ili nebitno žena, bilo šta, mislim, to i muškarci imaju, iskreno, ja, kao, bolje da mi devojka ne bude atraktivna, ja zapim jezik, atraktivna, manje će, makade saleće, manje će imati problema, manje će brinuti, manje ono, i onda mi je okej, kao, nek se ona ugoji, kao, meni je super, ajde ovako, ovako. Mislim, je li to poenta? A sutra ćeš prozivati... Da. Krupnije ljude, gojazne i ostalo. To je, fizički izgled je najmanje bitan. Mnogo su ljudi krenuli gledati taj fizički izgled, a manje to kako je ko čovjek. Što je najveći problem cijelo, mislim, ovde kod nas. Da se mnogo gleda taj fizički izgled, da se mnogo, joj, vidiš šta je ovaj obuku, vidiš šta je ovaj, šta je onaj, šta je onaj, a to kako je čovjek, kako ima srce, dalje, kakva je kao osoba, to kao neš. Ako nisi lep, ako nisi mršav, kao, ma ti nisi, ono, kao, ma ti ne valjaš odmah. Iako nemaš par. Iako nemaš par. Tako da, mislim da je to dosta pogrešno kod nas i da to malo treba se promeni u ono, ako nemaš telefon ovaj, ako nemaš kola, ako nemaš ovo, ti si odmah niži, ako ne zarađuješ 3000 evra mesečno, 5, ti si niko i ništa, svi bi volili odmah sad, ajde, to je ono što nam možda i fali isto strpljenje, malo da se to... Ajde, ajmo odmah, hoću odmah pare, hoću što manje da radim, hoću da... da što manje radim, što više para da uzem. Daj, ajde neku krivinu da uvatim, nema krivina kod gojaznosti, ni kod para, ni kod... Može, mislim, ima kod para, može, da, ali to je nelegalno. Na legalan način nema kriv, ono, da idem, ono, kriv, mislim, nema da kao neka prečica, nego moraš da radiš. Meni je žao što... Dosta mlađih ljudi vidim da neće da rade, da natara ih roditi, samo da ih izbaci iz kuće više preko ono leta kad je imaju slobodno vreme, niko neće da radi, sve ih mrzi, a svi bi hteli da idu na more, svi bi hteli da izvedu devojku, svi bi hteli ovo, svi bi hteli ono, ali niko neće da radi, nego mama, tata, daj pare. I svi misle da im je Bogom danas. Pa, ja sam takav, ja kažem, ja sam takav bio, ja sam bio razmožen, meni su roditelji sve dali, ja sam imao i brat i sve, uvek sam imao pare, ali sam isto tako, voleo da radim u nekom trenutku, pa nek imam 3000 svojih, ja mogu da radim sa njima što hoću. To je meni bilo tako, to sam pokušao, eto, kad sam radio u magazinu, da, pošto sam vodio omladince, kad ih zamolim, ajde ostanite 2 sata duže, treba mi. Mislim, to je smešno, treba mi pomoć, treba mi nešto daži, to je 500 dinara, tih 2 sata. Rekao, najbanalniji primjer, izaćeš devojku u kafić, imaš 500 dinara u džepu. Ona će naruči piće i kafu, limonadu i kafu, i ti će naručiš, pošto nemaš pa nemaš, naručiš još vodu. Nemaš posle ni za sladoled, ne, bilo šta, eto tih 500 dinara. A pritom, izaći ćeš u 9, nećeš izaći u 6 sati popodne iz kuće. Izlaziš u 9, znači ti imaš vremena da dođeš od 6, 7 si kući, da se istuširaš, se spremiš, i još si 500 kinti danas više. Sutra opet si to se nakupi, nekada ne bude 5000, 5000 imaš više. To su smešne pare, ali sa 16-17 godina su ozbiljne pare u tom trenutku i mislim da danas deca mogu mnogo više zaraditi nego što sam ja mogu da zaradim pre 10 godina kad sam ja bio u tim njihovim godina, 14-15 godina, a kamoli još ranije. Ja sam radio sa, prvi posao mi bio sa 14 godina.
to jest bio sam prvo godin, osmi razred na prvu godinu srednje. To je 15, nepunih 15 godina. Prvi posao sam radio kao mladinac. Sad ću slagati, mislim da je za mjesec dana sam uzao 26.000, svaki dan sam radio. Od 8 do 4 ili 5 i subotu. 26.000 sam uzao. Kao mladinac. A sad, toliko zarađuju, ovamo, primjer da sam ja radio, za dve nedelje. Od 8 do 4. I sad, šta da ja kažem? I subotu dođu do odreda od 8 do 2 ili od 8 do 4. To je neto za dve nedelje, ja sam mjesec dana radio. Mislim, a i promenilo se vreme, mnogo je tad 26.000 bilo više nego sad 52. Ali opet je, vidim da ih mrzi. Ili dođu rade tri dana, trebam, staje vrat, uzme za more i toko odradi, uzme pare i ja idem dalje. Tako da mislim malo da se to sve izgubilo i da su ljudi krenuli na te društvene mreže, na... Predstavili smo se da budemo, da se družimo prvenstveno, da manje ljudi izgledi, lakše preko telefona. Ja ne volim da kucam poruke, na primjer. Ja i preda se čujem s ljudima. Mnogo mi je lepše, mnogo mi je lepše da se vidim, a ne da kucam poruke. Ja to ne volim, na primjer. Kad gledam moj potrošnji, kad pogledam koliko sam ono, na kraju mjeseca kao listing potrošnje na telefonu, broj moj, da li imam 200-300 poruka na telefonu, onako, a imam zato minuta koliko hoćeš, koliko sam potrošio, i neograničeno, pa mogu da pričam, ali mnogo mi je lepše da se čujem s nekim, čujem glas, čujem sve, meni je to lepše. A to se sad baš, mi je palo ovo pitanje na pamet. Da li ti se desilo, recimo sad, kada si već pobednik, kada si poznat i to, da ti se javljaju neki ljudi koji ti se nisu javljali ono godinama koji... Ima. Da si primetio da je neko promenio ponašanje prema tebi? Pa, mislim, ima toga da su mi se javljali neki ljudi koji se nisam čuo godinama. Uglavnom je to podrške i sve to stoji super. Ali, to su, na primjer, ljudi koji su znali da sam učestvovao u Mušpušu. Mislim, ima stvarno nekih lepih. Ja znam s kim se nisam čuo, zbog čega se nisam čuo ili nešto. I stvarno lepo, ali ima i onih tih, sad kad sam rekao sve, kako si se... Da, kao, kad će častiš, mislim, onom, to su meni gluposti. Ne, mora da častiš, sad pobedio si mi obrobno što. Da. Izvoli, idi ti, odradi to što sam ja radi, pa živimo da ćeš da častiš ili nećeš. Ne. Ali, mislim, to nisu lako zarađene pare, mislim, i pritom pare su mi glupost. Ja ću sutra, ako hoću, dati ja sve pare, pare mi nisu uopšte nikad bile bitne. Ali, ima tih momenta gde mi se ljudi javljaju koje nisam čuo na lupom 5-6 godina, 7, jedan put mi zvoni telefon, te stižu mi poruke na moj broj, gde ne znam ko je odakle više ti broje, ko je dao tim ljudima brojeve. Tako da ima toga, ali uglavnom, kažem, mali mi krug ljudi s kojim se druži nas, eto, nas šestoro je prilike drugara koji se družimo. S trojicom najviše, ovo dvojica tu su, ali manje provode vremena, jednostavno opet svako od nas ima posao, ima ovo ono, to obaveze. Pa sa ovom trojicom uglavnom se i viđem najviše. Tako da ne dajem tako lako više se uđu u naše društvo, pritom i stvarno je to, može meni neko se svidi, sve super, ali opet i to druženje i sve, malo gledam na drugače strano, pošto sam se opekao više puta. Kad sam bio za nekoga tu, a na kraju, kad je neko za mene bio, trebao da možda bude malo više, a ne čekam nikada da mi se vrati bilo šta, ali malo dozu ljudskosti je pokažeš neku, i da imaš neko poštovanje, to očekujem. I onda kad to ne pokažeš, onda shvatiš da sve ono, a pritom pričaš, brate moj, najbolji si mi drugar, to je Bora iz kuće, brate, sestro, majko, mislim, to se koristi, taj slang danas se koristi u Srbiji baš preterano i da mislim da kume i ostalo. Mislim da se malo to preterano koristi, da se neki ljudi koji ne treba da se zovu tako, zovu. Da. Meni je najsmešnije bilo kad je jedan moj drug zvao svoju majku i rekao, brate, spremi mi nešto da jedem, dolazi. Kako možeš Kevi da kažeš, brate? Ali ja, sad će me ubiti, ali neću da kažem, ne sam daci, ja se zameram, imam anegdotu, ali to će neko ostane... To je bilo anegdota. To će ona da nam ispriča, zvaćemo i nju. Zovite nju, mislim, to je bilo
situacije da smo mi umreli od smeha. Daca se neka desi, stvarno, ona persira, i on trenutka kaže, brate, ajde, sad mi umiremo od smeha u trenutku, mislim, ona osoba starija neka, i sad, brate, ajde. Mislim, ono, to je meni u trenutku da umrem od smeha, ali nemoj... Sedeli smo, mislim, stvarno, ono neki ispriča situaciju, ali bila je ta situacija da sedimo ona, Marša i ja, i ne znam šta je bilo, nešto im daca, ajde, bre, brate, ajde, bre. Nekom, mislim, ono, to je bilo stvarno neko, nekad smenja, ali to se desi svakome nas, svako ima neku uzrečicu, brata mog su zezali za suštinski. Pa sam ja par puta namerno ubacio u neke izjave suštinski, da kažem. To ljudi nisu, pa sam vidio, to je bio neki komentar, evo ga i suštinski, brat. Nešto sam to pročitao, tad sam umrao smeha, rekao, je, dobro, rekao, uspeo sam u tome što sam hteo, rekao, sada vidim da svaki krenu i mene suštinski da zezaju. Ali ima tih momenata, brate, sestro, kume, ali ajte, jedno je, mislim, meni to smešne stvari, pošto stvarno neki ljudi zovu tako, a kad se okrenu, to su takvi noževi u leđe da to je nenormalno. Zato sam se ja opekao par puta, mislim više puta, ne bude par, više puta stvarno sam se opekao, i onda malo teže, nekog s nekim se baš sad više s prijateljem toliko da mogu. Tako da vidjet ćemo. Da, ljudi su kvarljiva roba, nažalost. Možda neko mi odgovorim i ja, možda neko, ja kažem, nisam ni ja savršen, neko mi odgovorim i ja, to je sasvim u redu. Druži se sa onim ljudima koji ti odgovaraju i to je to. Meni je to, eto, ja kažem, Zlatko neko s kim sam se ja u kući s prijateljima, kao da to, mislim, to mi ne bi najbolje drugar u kući, mislim, stvarno, ali mi je drugar koji je, ja ne mogu da opišem, mislim, to je stvarno neko ko je bio tu za mene, mislim, ja sam kad sam slušao, eto, Tanjine komentare i još neke komentare, Zlatko je mene pokvario, kao, Zlatko mene kvari, ostalo da je rekao, brate, rekao, hvala što si me pokvario, uspeo sam da pobedim najčešće gubitnik, ko me nisi pokvario, ko zna šta bi uradio. To je bilo i u kući tih komentara, kao, Zlatko mene kvari. Zlatko je loš utiče na mene, pokvario me, a taj čovek je bio tu za mene, mislim, čovek, tečko, ni mnogo ni stariji od mene, jeste, ali ajde, ne smem da mu kažem koliko ima godina, prozivao sam ga tada i tamo, deda, ali, to je čovek koji je stvarno bio tu za mene stalno, i njemu je bilo teško, od mene nije bilo. Jeste delili sobu? Da, mislim, krevet pored kreveta smo bili. Nazvali smo po cijel dan, pijemo kafu ujutru, sedimo napolju, blejmo u sobi, blejmo noću, kad svi spavaju mi pričamo. To je osoba koja je stvarno bila tu za mene stalno, kao što sam ja bio za njega. Kad njemu bilo teško, kad sam slušao neke komentare, možda kao Zlatko folira, kao kad je ono, čovjek pada u nesvijest spored mene i kao folira. Da ste bili ljudi normalni. Ali kad sam čuo te komentare, Zlatko mene pokvario, Zlatko mene loše utiče na mene, ja sam, mi se čuli telefonom, rekao, hvala što si mi pokvario, hvala što sam pobedio najvišnjeg gubitniku, da me nisi pokvario, ne bi pobedio, rekao, garant, rekao, mislim, ono, ako si mi pokvario, pobedio sam i uspeo skinem tu kilažu, ja stvarno ne znam, mislim, šta, kako je on mene pokvario, to ne ide u glavu, ali to je, šta da kažem. Ima tih komentara, meni je to smešno. Ja sam, mislim, šalim za nas je bilo, hvala što si ne pokvario. Pa da, to je ono što smo malo pre pričali, da postoje ljudi koji vide stvari koje ne treba da vide, a umesto onih pravih koje bi trebali da vide. Pa, eto, to je moglo da se vidi, Zlatko i moj, taj odnos, to je prijateljski odnos. To je prijateljski odnos gde... Ovo, mislim, on je meni došao i rekao, kada je prema što je izašao, najavljivali su i sad dolazi podrez, neka nema plaća. I rekao, teraj se u, da ne kažem gde, i ne možeš odlaziti neko, mislim, to je 30 i nešto dana, 40, to je nešto, mislim da je bilo, više ne znam ni sam, kada je Zlatko izašao, stvarno oko 40-ak dana sam proveo s tom osobom, svaki dan, i nazvali smo se, družili, trenirali zajedno i sve. Mislim, nazvali smo ustajali u 6, taj kada provamo trenut, pa smo videli da nas ne odgovara nikako. Da smo umrni još više u tom periodu. I jednostavno, tad su meni krenuli, stvarno, to je čovjek, i on kaže, ajde, mislim, nas su zvali sinjanski blizanci, iskreno u kući, zato što smo svuda išli zajedno, izvezali se zajedno i uvijek nazvali smo bili ti dve budale, dežurne budale u kući, koje se zezaju i koje prave sprednju. To je, ono, mislim, tako i bilo i...
To je nama bilo, eto, zanimljivo. Nama je bilo lakše nekada da uzmemo se zezamo nego da shvatamo sve odbrane. I onda, ajde, zezaj se, prosto vam bude. I onda, zbog toga su nas i gotivili i zbog toga su nas nekad i više mrzeli zato što smo bili takvi, opušteni i vole se zezamo. Neko ne voli toliko se zezam. Nije mu prijatno. Aleksandre, poslali smo puno pozitivnih i nekih lepih poruka u ovoj emisiji, što mi je vrlo drago. Drago meni. Ovaj, da li postoji nešto što te nismo pitali, a da bi želeo da poručiš ili kažeš našim gledalcima? Da, šta god ljudi imaju bilo kakav problem, slobodno mogu da mi se jave, ne puste poruku na Instagramu, odgovorit ću, gledam, stvarno svakom gledam da odgovorim. Nije mi teško, drago mi je, javljam se ljudi sa problemima, mogu, ako mogu da pomognem, ja ću pomoći, ako je to mi najmanje, stvarno, mislim da imam ja obavezu kao, eto, pobednik tog šova, ne samo kao učesnik, nego kao pobednik, da imam obavezu da pomognem ljudima, da dam neki savjet, da dam neki, on, backfeed, otprilike od mene, da jednostavno to je moja neka obaveza. I volao bih stvarno da ljudi, da što više dobijem poruka tih, da sam ih motivisao, da su skinuli neki kilogram, što sam dobio stvarno ekstremno mnogo. Ja ne mogu da vam opišem stvarno koliko ljudi skinulo. Nek bude skinulo 2 kilograma. 2 kilograma je vrhunski opet stvar. Neko ne skine nikad 2 kilograma. Neko su uvijek 2 kilograma. Ali kad čujem da su skinuli za mesec dana 6 kilograma, 7, to je realno napolju. Nerealno je možda neko ruku ovo što su mi skidali. Napolju to nije toliko realno. Da to ljudima, to je ono strpljenje. Ako hoćete brzo, onda uđite u kuću. Ako prijavite se sledeću sezonu najvećeg gubitnika, dosta ljudi mi je pitalo da, kako se prijavlja i koliko se čeka, šta, ljudi, mislim, ono, prijavite se, čeka se, ne znam kada će biti sad sledeća sezona, kad kreće, uglavnom je to, sad, verovatno će biti i ove sezone mnogo više prijavljene nego prošle, imate lekarske preglede koje prolazite, imate neke stvari koje morate prođete, pa se onda tek odlučite. Jeste to sam finansiraš kad? Plaćaš lekara sam? Sve ne, ne, ideš, to je, pravi se uži krug, biraju se ljudi, gleda se ko šta može, koliko sam ja shvatio otprilike da ne bude sada jednostavno od svih, gleda se neko ko je možda tip, ono, ko može, morate prijaviti zdravstveno stanje i sve neke probleme koje imate. Nemojte da krijete, da ne bi dolazila situacija nekih, da uđete u kuću pa da ne daj Bože nešto krene, pošto je ozbiljna fizička aktivnost, ozbiljan fizički napor, tako da ako imate neki problema, krijete, nemojte da krijete, zvano bolje recite, onda ćete trenzi prilagoditi vam, možda da uđete, nije da nećete ući, dobit ćete neku pomoć, sad koliko se čekati, ne znam, ja sam se otprilike, eto, meni je bilo to gotovo, ne mogu nijaviš se da setim, možda 2-3 meseca, 4, ne znam, nija više. Ali to je nešto morate sačekati. Prijavite se ako želite, sve moguće, ako hoćete nešto brzo, imate, mislim, ima tih dijeta, ima tih preparata za korištenje, ali to je sve, po meni, mnogo loša stvar. Treba da se obrači čovek, treba da ima eto 3 obroka dnevno, da ima neku fizičku aktivnost, eto, to nisam baš rekao, treba da ima neku fizičku aktivnost. Ako ne možete da odete u teretanu, šetajte. 10.000 koraka nije mnogo, a prilično dobra fizička aktivnost, koja treba otprilike sat i po vremena, gdje do postala i da neke stvari prođu tih 45 minuta šetnje svaki dan, mislim da mogu još 45 da odvoje. Radite neke eto, vežbe koje možda radite, ako uopšte ne morate vežbati, samo šetajte, eto, neka fizička aktivnost. Da su obroče, da jedu, videlo se, baš kod nas u kući se i videlo, kad se ne jede, šta se dešava, eto, ja nisam jeo gojaznice, nekom drugačaru nisam rekao. Bora je, eto, nekim svojim gladovanjem, to jest, Bora je jeo, da sad, da prvi put mislim da mogu da kažem ljudima, Bora je jeo 3 puta na dan, ali njegova porcija je bila ovolica. Znači, tu treba pojede 300 grama mesa, on pojede 50 grama mesa. Treba pojede 100 grama pirinča, on pojede 10 grama pirinča. Ali stvarno je te ekstreme išu. Ti trenizi koje, te vežbe, mislim, kako Bora to radi, to nije bilo pravilno i uopšte nije to bilo kako treba, zato i nije padu nesac. Ja sam rekao da ja da sam tako jeo, ja bi vjerojatno pao nesac treći dan. To je nemoguće tako da izdrži čovjek na to malo, a da trenira.
Tako da, mi koji smo nosili 2000 kalorija i Bora koji nosio prilike 400-500 dnevno, maksimalno, na kraju ga je telo izdalo, više puta ga je, to smo možda na televiziji ne vidio, ali Bora je bio bled kao leš, iskreno kažem. Mi smo se plašili par puta da li će pasti u nesvest, da li neće, šta će biti. Tako da to uopšte nije poenta. Bolju nosite, eto, to otprilike 2000 kalorija. To svako troši, ležanjem se troši, sedenjem se troši, samo baciti još neku fizičku aktivnost da budete u deficitu kalorijskom i kilaže će ići dole. Nemojte da očekujete da će skinuti 10 kg za 7 dana, mislim, to je i za dve nedelje, to je stvarno nerealno. Da. Može, ali zavisi kako. Ako već imate fizičku aktivnost, svako može da priušti sebi, ako ne može, kažem, šetnje je besplatno, ne košta ništa. Teretana košta, šetnje nešto, ne košta. Toku u Beogradu može se prošeti, pored reke, pored ovoga, pored onoga, mislim da može da stvarno se napravi lep trening, eto, taj, što sam ja išao 30 i nešto kilometara, to je bilo od centra grada do Gardoša, od Gardoša na Voždovac, gde živim. To je neka šetnja s mojom majkom sam išao. Nađite nekog partnera. Mislim da je podrška mnogo bitna. Prvenstveno ljudi koji su najbliži vama. To je sad možda nekom bude partner, možda bude porodica, kod mlađih, kod starijih opet. Sve zavisi. Nađite ono što vas motiviše, toga se držite. I to je, saznajte sami šta vas motiviše najviše, šta vas pokreće. Ako su to pare, ne budu pare. Ako su to ljubav koliko od mene, držite se toga. To je najbitnije možda jedna od stavki, da ljudi nađe ono što ih pokreće, da se toga drže i da to ih samo gori. Mi ja sam otkrio, posle toga više nije postavila nijedna granica, ne postoji, nema prepreka, prelazim pa kako god. Sad nekome je to porez, nekome je dete, nekome je novac. Ime, da, ako hoćete skine, to ćete nešto uraditi. Ok, ja ću da za dve godine napravim da imam 100.000 euro na računu, tako što će postati fitness model, fitness trener, nebitno šta god. Teori toga i to je to. I to će ti pružiti. Neće ti pružiti, kao je sad ću da izgledam ovako. Ne, ne, to ćeš pare, hoćeš pare, ja ti. Hoćeš porodicu, urati to, deta. Samo da te prekinem, ali tako podržavaš i ove devojke što vide laku zaradu u Dubaju i... Ne, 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 to ne podržavam, to ne podržavam, to ne mislim na to. Ali ja tako sam razumeo sam. Ne, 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 mislim za, pričam za skidanje kilograma, ja za ostale stvari to neću dolazim. Za fizički izgled i za skidanje kilograma, o tome pričam generalno, da, mislim, to svaku šta voli nek radi, da ne lažemo sad. Ako ih motiviše, no. Ako im je to lepo, onda nek rade to. Ali generalno za skidanje kilograma mora ljudi nađu ono što ih motiviše, šta ih gura. Ja sam imao sliku koju sam dobio treće nedelje u pismu, koja je stajala pored mene svako jutro, zalepio sam je na ormar, bila je pored mene, svako jutro sam poljubio tu sliku i predrečio sam isto. To je bila moja porodica, majka, otac, brat, snajka, u tom trenutku nisam znao da mi je snajka trudna, ali tata sa sve palačinkama, pošto sam znao da će me proziva, ali da je morala neka prozika da padne, sad koja pa, ali onda u tom trenutku je tek snajka pravila palačinke, prvi put je pravila palačinke, padne baš kad ja nisam tu. Ja kažu da je su vrhunski bile, ali to je bio moj pokretač. Ta ljubav od porodice koju sam dobio, od ljudi okolo, znao sam koliko ljudi me podržava napolju, od mojih prijatelja, tih najbližih pričam. Šta mi više bilo potrebno? Ništa više. Shvatio sam da mi je taj mali krug ljudi sasvim dovoljan, budem srećen, da budem zadovoljan, da sve ostalo je bonus. I to je to. To je bilo i meni u glavi u tom trenutku i mogu i dalje ću da guram sve jače i jače i to je to. Svaka ti čast. Hvala. Aleksandar, hvala ti puno što si bio naš gost i ja se nadam da ćeš ponovo gostovati kod nas, makar posle Survivora, kad i tamo budeš pobedio. Hvala puno što ste me pozvali, stvarno sam počastovan, pošto sam iskreno i gledao emisiju, ja te i odatle ideje za Daca Info, što sam rekao, ali stvarno mi je drago što ste me pozvali, rado ću se odazvati pozivu ako bude još nekad, nadam se da nisam udavio, ne znam koliko traje ovo. Ne, bar sam ja uživao.
drago mi je da je tako. Nadam se da će ljudi stvarno imati pozitivne na sve ovo, da se im opet malo još motivisu, da malo sam otkrio neke stvari. Tako da to je. Nema što. Hvala ti puno. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio ovaj intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i doviđenje. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.